ljudima na ovoj televiziji, istovremeno je jedno veliko opterećenje i što je emisija gledanija i što je uporište u narodu veće, ja očekujem i da pritisci budu uskoro malo ozbiljniji. Ovo do sada nije ništa, to je samo opipavanje pulsa, iščekivanje trenutka i snimanje terena. Imaćemo večeras veoma zanimljivog gosta. Videli ste najavu. Najava je išla ceo dan na oba kanala KCN-a. I jasno vam je da su tri goruće teme. Prvo što moram da kažem jeste da sam promašio da će Partizan da prođe u Ligu Evrope. Veoma sam iznenađen kako su odigrali. Bilo je tu svega i svačega i nedostatka sreće. Nepriznat je gol Partizanu regularan na 1-0 za Tun. Verovatno da je to bilo 1-1 da bi Partizan prošao. Bilo je promašenih šansi na obe strane, ali objektivno rečeno trebalo je da bude 8-3 za Tun ili 6-3 za Tun. Videli smo da švajcarski klubski fudbal igra kao Ajaks iz najboljih dana u odnosu na naše timove, u odnosu na Partizan. Videli smo da smo plasirani tim Švajcarske igra moderan fudbal u tri poteza. O tome malo više ćemo pričati možda sa mojim gostom ako budemo imali vremena. Ja sam se pitao dok sam gledao centarfora Tuna Schweinlija ili već kako se zove Schweinwill ili slično, ona 19-ica i njegov brat na desnom krilu 15-ica, pitao sam se, pošto su igrali kao munje, koliko li oni vrede na svjetskom tržištu kada Mitrović, za koga se vidi, da je spor, vredi tolike pare u Anderlechtu i dečko je inače najbolji igrač reprezentacije omladinske koja je prvak Evrope. Tako da, nažalost, to je stanje u našem fudbalu tako u odnosu na veliki svet. Međutim, moj gost iz prethodne emisije je pogodio da neće nijedan klub se dokopati ligaškog takmiča u Evropi, gospodin Bogdanović, i bio je u pravu. Ja sam bio siguran da Vojvodina neće i jasno je bilo kad su prošli Bursu da će pasti na Šerifu. I to je naš fudbal. O Crvenoj zvezdi besmisleno je pričati. Ona je sa pola snage izbačena još u julu mesecu. Ono što je jako važno, to je da politička scena se odražava na naš sport, pre svega na fudbal, na košarku, na najveće sportove i to će u narednom periodu biti još izraženije. Gospodin Đilas je gospodina Vučića nazvao diktatorom i to je danas po prvi put izašlo na svetlo dana. Svi mediji su preneli da se po gospodinu Đilasu gospodin Vučić ponaša diktatorski, neustavno i nezakonito. S druge strane, gospodin Vučić odgovara za gospodina Đilasa da je medijski tajkun i dalje, da je učestvovao u sumnjivim poslovima i preti mu hapšenjem, istragama i zatvorom. S obzirom da je gospodin Vučić duboko involviran u fudbal i u košarkaški sport, Crvenu zvezdu pre svega, i s obzirom da je gospodin Đilas predsednik aktuelni Košarkaškog saveza Srbije, a sutra reprezentacija nastupa na Evropskom prvenstvu protiv jednog od favorita Litvanije, moram da kažem da će stanje u Srbiji i naredna vremena, naredni meseci biti veoma, veoma zanimljivi. Ono što meni nije jasno, zbog čega Đilas u stranci drži Mikija Rakića. Pošto se gospodin Vučić veoma često poziva na gospodina Rakića, pošto jedino njega ceni iz Demokratske stranke, prethodnog vladara državne bezbednosti, a pošto je Miki Rakić potpredsednik sadašnje Demokratske stranke, i to verovatno na predlog Borisa Tadića i tog krila unutar DS-a, ja se pitam zašto njega Đilas drži u stranci. Jer ako on za gospodina Vučića kaže da je diktator, a gospodin Vučić da njega kaže da je kriminalac, a Miki Rakić je potpredsednik DS-a koga gospodin Vučić hvali, a gospodin Đilas ga drži u stranci, to je neprirodno stanje. Po meni, Dragan Đilas treba da razreši Mikija Rakića uloge potpredsednika Demokratske stranke, jer neprirodno je da on ne podržava svoga predsednika i trebalo bi ga lagano, što se tiče DS-a, prebaciti u Srpsku naprednu stranku. To je nekako najprirodniji put za Mikija Rakića i za krilo u Demokratskoj stranci koje bi htelo u narednom periodu da pomaže u vlasti Srpsku naprednu stranku. Vlast Srpske napredne stranke. Zašto ovo sve govorim? Zato što je ogroman problem koji se valja iza brega i svaki potez u buduće koji bude gospodin Đilas pravio, gospodin Vučić će sa četvoro očiju da posmatra
I svaki potez koji gospodin Vučić bude pravio, gospodin Đilas će da posmatra sa šestoro očiju. Ono što sledi, to je svakako priča o tome ko će preuzeti Fudbalski savez Srbije i priča ko će privatizovati, prevedeno uzeti, Zvezdu i Partizan. A kasnije, pretpostavljam, i ostale veće klubove u ovoj zemlji. Nebojša Čović, da kažem moj drug, zaustavio bi se na tom terminu, ne bih pričao, ne bih upotrebljavao termin prijatelj, je čovek koji je, dok smo uglavnom kolega Jovanović i ja govorili unazad 4 godine da Zvezdu treba privatizovati, još od radija Fokusa pa preko nekih emisija na jednoj partijskoj produkciji koja je nestala i sve do ovih emisija na Kopernikusu, u to vreme i sve ovo vreme gospodin Čović apsolutno je odbacivao mogućnost privatizacije i prodaje Crvene zvezde. Ljude koji su se zalagali za privatizaciju Čović je oslovljavao ili podrazumevao kao neprijatelje kluba, smatrao je da je Crvena zvezda nacionalni brend, da ona može da opstane i da pravi novac i da nije privatizovana, da je Zvezda zapravo narod, što važi i za Partizan, ali u nekom, jel tako, manjem broju u odnosu na broj navijača, a ja ne bih u to sada ulazio, za mene je to jedno, dok radim bar ovu emisiju. Gospodin Čović je smatrao da je to nemoguće i oštro se suprotstavljao svakoj ideji o privatizaciji Crvene zvezde. Pa ga ja sada pitam gde je pobegao, u koju mišiju rupu se krije i gde se nabio sada kada svaki dan čitamo kako gospodin Vučić želi i forsira priču o privatizaciji Crvene zvezde i to pre svega čitamo u Informeru i čitamo pre svega u Kuriru. Iz dana u dan očigledno je komanda takva da se to objavljuje, da se spinuje javno mnjenje, da se priprema teren i da se pušta probni balon. Svako veče čitamo o sastancima koji se vode na temu privatizacija Crvene zvezde, a svaki dan čitamo i svako jutro da iza toga stoji glavom i bradom gospodin Aleksandar Vučić. Prema tome, pitam Čovića da li se slaže sa Vučićom idejom o privatizaciji kluba ili i dalje stoji na stanovištu da to zagovaraju samo neprijatelji. I molio bi ga da izađe iz te mišije rupe u koju se je nabio i gde mu je zabranjeno da daje javne izjave. Drugi čovek koji dalje vodi harangu protiv predsednika Saveza je Slaviša Kokeza, uprkos tome što postoje indicije da je gospodin Karadžić na najozbiljnijim i najodgovornijim političkim mestima obavio jednu hrpu razgovora i pregovora i, da kažem, džentlmenskih i gospodskih dogovora. Pa se postavlja pitanje u čije ime Slaviša Kokeza i dalje haranguje, javno se hvali, u 4 oka se hvali da on ima sveti zadatak da obori Karadžića i bacio se na skupljanje potpisa koji treba da dovedu do vanredne ili prerane skupštine Fudbalskog saveza. Imam pitanje za Zorana Stojadinovića, dokle će da glumi marionetskog sportskog direktora kluba, pošto je jasno kao dan da nije nikoga doveo, da je ceo posao odradila komisija na čelu sa Kokezom, a ja smatram i mnogo važnija adresa nego što je Kokezina. I jasno je kao dan da Zoran Stojadinović, osim Arauha, nije doveo nikog u Crvenu zvezdu. Zbog čega on nosi ono jedno braono odelo, menja maramice u reveru i glumi još jednog portparola, dočekuje te momke na konferencijama za štampu, priča jednim žargonom, ja sam potpisao, ja sam to zagovarao, ja sam to dopisao, taj ugovor, ja sam to potpisao, ja sam ga potpisao, ništa ti nisi doveo i nikog ti nisi potpisao. Crvena zvezda je jedinstven klub u regionu i u Evropi, ona ima 2 portparola. Jedan je Nikolovski, a drugi je Zoran Stojadinović. Tako da njegova lažna funkcija sportskog direktora više ne važi. On služi samo kao marioneta na lažnim konferencijama za štampu u kojima dočekuje te momke koje neko drugi dovodi u klub. Ako je na to pristao zbog 5.000 evra ili zbog provizije koju je dobio od Arauha ili zato da mu se piše u biografiji da je sportski direktor Zvezde i da time fascinira svoje prijatelje u inostranstvu ili svoju užu rodbinu, onda neka mu je alal i na časti.
Ja da sam na njegovom mestu, a on to zna veoma dobro, 66 puta bih podneo otkaz. Da me je neko tako napravio marionetom i lažnim sportskim direktorom kluba, sigurno više ne bih sedeo u tom klubu. I za kraj ovog laganog uvodnika ostavio sam marionetu u liku Dragana Džajića, čoveka, o tome se vidim na nekim televizijama ne govori, nažalost, na nekim sportskim televizijama pre svega, zbog prijateljskih odnosa, i to je tako u Srbiji, čim postoje prijateljski, bratski, burazerski odnosi, istina odlazi u drugi plan. Zatim javno mnjenje sve ovo upija, zna, osjeća, ali je neorganizovano, dezorganizovano, heterogeno, ne postoji jedinstveno javno mnjenje, podeljeno po frakcijama, po partijama, po interesima, partijskim, vanpartijskim, tako da potpuno je iluzorno očekivati da postoji jedan homogeni narod koji će da ustane u odbranu nekih istinitih stvari u ovom društvu. Tako da ja isto nemam nikakvu iluziju posle ovih emisija. Svaki put kad se ugase kamere i kad lagano gost i ja idemo kući, ni jednog momenta se ne uznosim, niti nadam da sam nešto mnogo važno promenio. Jedino što znam to je da su milioni ljudi čuli i da im je ovo ušlo u uši, a ni to nije mala stvar. I tek će da im uđe u uši ako budete gledali ovu emisiju. Dakle, Dragan Džajić postavljen od strane državne vlasti oličenu ruku prvog potpredsednika vlade na mesto predsednika Crvene zvezde i cela ta radna grupa, došao je u situaciju ili-ili. Da li da učestvuje u prodaji kluba, da, znači poslužio je ovih godinu dana, da li da potpiše prodaju kluba arapskoj kompaniji, gde će zavisi ko i kako i na kakav način imati svoje akcije, menice i deonice, zavisi koja će to biti arapska kompanija, zavisi unutar te arapske kompanije ko će sve posjedovati akcije. Dakle, da li će Dragan Džajić da stavi potpis na prodaju Crvene zvezde i tako da završi svoju misiju, istorijsku i životnu, i da ode tako u penziju? Vrlo je čudno, s obzirom da je, ja znam njegove intervjue Vladimira Cvetkovića unazad 30 godina, naći ću taj kliping, još u starom tempu, 80. godina, zvezda, to je narod, to nije za prodaju, zvezda je vlasništvo svih nas, celog naroda, tako je govorio Vladimir Cvetković, tako je govorio Dragan Džajić. I mislim da je 2013. godine došao u životno iskušenje da popljuje po svemu tome i da lepo, lagano proda taj klub kao i svaka marioneta. Tokom emisije otvorit ću još neke teme. Jedna od tema jeste delovanje izvesnog Siniše Malog, prvog ekonomskog savjetnika, potpredsjednika vlade, čoveka koji je bio desna ruka Aleksandra Vlahovića i čoveka koji je učestvovao u preko 500 privatizacija zbog kojih cela zemlja cvili dan danas i zbog čega je i nova vlast izabrana u krajnjem slučaju. To je čovek za koga dva brata, Ivan i Stojan, kažu da je na njihovom bio godinama platno spisku, a to su braća koji su vlasnici firme za gasifikaciju koja se zove Millennium. I ta firma godinama posluje sa Dušanom Bajatovićem i Srbija Gasom. To je firma koja radi te poslove vezane za gasifikaciju, vezana za gasovode. I ta firma, što je vrlo čudno, dakle Millennium se zove, je već 6 meseci pod policijskom istragom. Ono što je najzanimljivije, to je da su oni pre nekoliko dana, prema informacijama koje posjeduje ova redakcija i ovaj autor, uplatili košarkaškom klubu Crvena zvezda 6 miliona dinara. Pretpostavlja se da je to akcija koju je Siniša Mali sproveo da bi se na neki način, kako bih rekao, približio ili dodvorio tamo gde treba. Za uzvrat je jedan od te braće uključen odmah automatski upravni odbor Crvene zvezde košarkaškog kluba. U Crvenu zvezdu, u fudbalski košarkaški klub ulazi se po sistemu ko plati kao u tramvaj. Tako je Nikačević kupio mesto u upravnom odboru fudbalskog kluba i do sada se pojavio na sednicama upravnog odbora čitava 2 put. Drugi brat iz firme Millennium je ubačen u upravni odbor vaterpolo kluba Crvena zvezda. To je onako uzgred. Samo se postavlja pitanje koji od braće je gde, s obzirom da je jedan od braće bio za vreme vladavine Gorana Vesića u Crvenoj zvezdi, bio je član tadašnjeg upravnog odbora fudbalskog kluba kod Gorana Vesića. Pa se postavlja pitanje kako sve te kombinacije idu, ko to sve umrežuje i na koji način se oni to vezuju i premrežuju. Očekujem da to čujemo od našeg društva i države, od vlasti i od opozicije u narednom periodu. Zato kažem, bit će ovo vruća politička jesen u Srbiji, predviđam vruću zimu
i predviđam jako vrele, atomski vrele godine koje su pred nama. Moram da kažem da je nejasno to kako Goran Vesić vršlja ovom državom i ovim društvom, zato što je reč o čoveku koji je prema istrazi sadašnje radne grupe ojadio fudbalski klub za 25 miliona evra. Svi se jako dobro sećate onih Čovićevih grafikona na kojima je on pokazivao to slikovito. Pa se postavlja pitanje od kada to Goran Vesić ponovo vršlja ovom državom, koga je ovlastio, čije on to kadrove obučava medijski i marketinški da nastupaju prevedeno, da lažu i da opsenarišu. I postavlja se pitanje, evo ja pitam Nebojšu Čovića, a sada pišeš saopštenja sa Goranom Vesićem, sada ti je dobar Goran Vesić. Pa zar nisi ga ti uhvatio u krađi 25 miliona i zar nisi svima tvrdio da ima elemenata za gonjenje i za krivičnu prijavu? Odakle je sada to da se vas dvojica nalazite na istom poslu i na istom zadatku i koli vas je to spojio? Poštovani narode i poštovani građani ove zemlje, moj vaš gost je gospodin Milovan Đorić, čuveni as Crvene zvezde, prvi srpski bek i te stvari nema potrebe da ponavljam, 1000 puta ste svi čuli, proslavljeni trener i večiti čelnik Fudbalskog saveza Srbije, što bi neko rekao, pravi moćnik Fudbalskog saveza, siva eminencija. I sada se izražavam onim rečnikom onih ljudi koji nisu naklonjeni gospodinu Đoriću sve ove godine. Gospodin Đorić je jedan od onih starih fudbalskih kadrova, nimalo naivan u politici i čovek koji je apsolutno stao na stranu gospodina Tomislava Karadžića. Gospodine Đoriću, dobro večer. Dobro večer. Pa ja nemam šta više da pričam. Ti si sve ispričao. Do kraja emisije. Sve si već ispričao i ja nisam moćnik, ja sam već u penziji 2 godine. Međutim, ovo što sam čuo, to je za mene sve novo. Ja ništa nisam znao od ovoga i zato je bolje se vratimo na teren fudbala, zbog čega sam ja večeras ovde. Pa dobro, prvo, bio sam u ovoj emisiji, je li tako, kada sam bio protivnik Karadžića. To je bio moj lični sukob sa Toletom i prošlo je već 2 godine od tada. Mnogi naši prijatelji su sve te 2 godine strpljivo pokušavali da nas pomire i mi smo se pomirili jer smo 30 godina bili prijatelji. 30 godina smo bili pravi prijatelji i to smo sad na kraju, pre 7-8 meseci na jednoj svadbi. Možda ste čuli u Jagodini, tu je i Palma i svi ovi prijatelji naši su činili. Mislim, nije mi žao što sam se pomirio sa Toletom, pogotovo u ovoj situaciji kada je nasrnula jedna grupa ljudi kojima fudbal ne pripada da otmu fudbalsku organizaciju. Zato sam stao ponovo na stranu Toleta, jer ovo, sad sam čuo nove detalje, nove, to, da su se političari dosta umešali u fudbal. I prvo treba da razjasnimo, znači, kako je došlo do ovoga da Karadžić prihvati da napusti funkciju predsednika. To je za mene bilo iznenađenje. Iznenađenje je li ja Toleta poznajem dobro. Ako ga neko poznaje, ja ga poznajem dobro. Sve priče o Toletu. O krađama nisu istinite. Da ima jedan razlog u fudbalskoj organizaciji, bile su razne komisije, pregledale su. Da su našli da fali 1000 evra, neko bi bio uhapšen. Stvarno, Fudbalski savez radi čisto, 100% čisto, a evo čujem da je čovjek uzao 25 miliona, a ovam uzima i 10, 15, i neko stoji iza tih ljudi i vidite, hajka je na Fudbalski savez, jer ljudi
koji se pominju da hoće da uđu u fudbalsku organizaciju, ljudi koji stvarno nemaju, ja ne poznajem te ljude, oni nemaju u ovoj Srbiji niko, ne zna ih. Fudbalska Srbija njih ne zna. I oni nikada neće moći da dođu na čelo Fudbalskog saveza. To je ovako za mene jedino. Mislite? Ma ne može. Mislim, stvarno ne može. Mada, kažem, prvo treba razjasniti kako je ovo to. Ja znam da je Karadžić imao sastanak sa svojim najbližim saradnicima, gde on izložio njima to da bi se on povukao. I to je u redu. Kad ti u toj fudbalskoj svojoj najužem svome sastavu njih 7-8 ljudi kažeš, ljudi, ajde da pravimo rešenje, ja bi se povukao posle jesenjeg dela prvenstva. Šta se desilo? Čak vidim da su i umešali moje ime i vi ste u vašoj emisiji rekli da sam ja napravio sastanak sa Tomislavom Nikolićem. To nije istina, ja sam to odmah rekao. Možemo to kasnije nego? Ili hoćete odmah? Pa ne, pa mislim da... Prvo bih hteo da lociramo odakle napadi na Karadžića, ko ih predvodi, ko ih inicira i ko su izvršioci. A posle toga možemo sve ostalo. Sve su to nevažni ljudi. Meni pominjanje visokih političara, ja u to ne verujem. Ako je to istina, to bi bio onda jedan skandal koji se ne bi tako lako završio. Mislite? Ne. To sigurno bi FIFA, UEFA to sankcionisala. Ja u to ne verujem. Ja neću. Bilo je sigurno sastanaka. Ja sam čuo, ali su sastanci ti bili korektni, dogovori korektni i ostalo je da svako poštuje svoje. Poznajući Karadžića, ako je neko proba tu da prevari, Karadžić može da kaže, ja neću da napustim ovu funkciju. Aha, može da se desi veleobrt. Pa dobro, što? Karadžića ne može skinu. Ovi ljudi koji sad krstare po Srbiji, isto i to nije u redu, jer idu i traže potpise od tako nekih delegata, ne ilaze na otpor, generalno ne ilaze na otpor. Je možete da imenujete te ljude? Pa ne znam, više njih ide u raznim strelcima i ne bi, njihova imena nisu bitna, ja znam i ta imena. Međutim, oni se stalno pozivaju na visoke političare. Rekao mi ovaj, oni prvo nemaju autoritet, kao oni. Nemaju autoritet. Nemaju autoritet. To je zanimljivo što se oni tako pozivaju, to je veoma zanimljivo. To nije u redu, ako je dobro i to će se doznati tačno. I to će se dodati tako da li je to istina. Nema sumnje. I to treba ovih dana da se... To mora se raščisti odmah. Brzo. Brzo da se raščisti i onda da fudbalska organizacija zna da ima jasan stav šta dalje. Žurba. Ne znam ko žuri. Rečeno je da će da se napravi da skupština posle prvenstva. I to je u redu. Kad se završi jesenji deo prvenstva, sešće se, analizirat će se i rezultati, reprezentacije, finansijsko stanje, sve će. I to je jedna radna skupština na kojoj bi Karadžić ustupio mesto. E sad, to je skupština gde može i da se bira, može dođe 10 kandidata da kaže, mi imamo naše kandidata. Ovo postaje sve zanimljivije u vašoj izlaganju. Mi imamo naše kandidata u redu. Može da izlože kandidata. Međutim, problem je što dugo vremena u Srbiji su ljudi bežali od fudbala. Ljudi su bežali od fudbala. Videli su da mafija ulazi u fudbal. Mafija je svugde ušla u klubove. Manje više. Sem u Fudbalski savez. Fudbalski savez, evo, ja znam sve ljude u fudbalskoj organizaciji, ja znam da nema, da kažem, tako nekih prljavih ljudi koji se bave ovo što ste vi pričali, nekima sa čim se sve bave. Tako da, oni žure da dođu u stvari što brže do kase. Oni žure, njihov jedini cilj je, znači, da dođu do kase, koja jedino
Jednofudbalski savez ima novac. Ima novac. Nikome ništa ne duguje, nema obaveze ni prema kome. Redovno isplaćuje plate, redovno isplaćuje sve obaveze i prema državi, dok drugi, znači, niko ne plaća ni poreze, niko ne plaća. A nikad nije veća prljavija prodaja igrača nego sada. Ja sam to rekao. Kad kažu 5 miliona, onda je 10 miliona. Što to država ne kontroliše. Kako se prodaju igrači? Deca se prodaju. Deca. To se nikad nije dešavalo, znači, u istoriji srpskog fudbala, jugoslovenskog, da se tako mladi igrači prodaju. Gospodine, i to se sve završava u četiri oka. Nikad nije bilo kao sada da se sve završava u četiri oka. Znači, jednoj grupi se žuri. I da posle uzme i kladionice i da... Je tako? Da. Ja lično, napravio bi večeras ako će skušten. Večeras, odmah, večeras, noćas, ujutru. Jer oni ako misle to putem pritisaka, da prete ljudima... Pa plašim se da misle. Pa dobro misle. Ja vam kažem da oni to nikad ne može da urade. Ja kažem, molim vas, treba isključiti političare. Ako oni kažu, i ako taj njima kaže, ajde idite, onda znate šta. Nije nikome prijatno ako kaže nekome, izgubit će ti posao sin, izgubit će ti posao. I sa tim se služili. U ranijem periodu izgubit će ti posao čerka, žena će ti izgubiti posao. I to su tako sve sami radili, bez ikakvih leđa. Dobro, ali nije. Ja mislim da sad, ipak je sazrelo u ovome društvu dosta stvari, da ipak ne može to tako da se napravi. Na kraju ću da dođem u paradoksalnu situaciju da samo ja branim Kokezu. Ne, ja neću da pričam ni o Kokezi, ni o Broketi, ni o... ne znam. Meni je teško da zamislim. Ja ne znam te ljude, prvo. Kokezu sa tako širokim ulašenjima, da on to tako samostalno radi. Ali moguće je sve. Nije moguće. Prvo, oni nemaju tu snagu. Ja vam kažem... Znači, ipak nije moguće. Nije moguće. Ja vam kažem da oni to ne može da izvedu u sadašnjoj situaciji u Srbiji. Jer ipak ljudi prepoznaju... prepoznaju ljudi, ali ako istina sve to, šta se priča o tim ljudima, ako istina 10%, sa čim su se bavili prvo ti ljudi, sa čim se sad bave, onda znate šta, onda država mora da se umeša u ovo. Da. Država ne može da se, i ti pojedinci, možda budeš mi kakav god hoćeš drug, ali ja nikad ne bi štitio nikoga. I mislim da ovi ljudi iz fudbalske organizacije, ja kažem, oni kažu pa koga ćemo? Srbija ima. Da čujemo taj deo priče. Pa taj deo priče. Koga oni nude? Ma oni ne može da nikoga da ponude. Oni nemaju šta da ponude. Ta trojica nemaju kapacitet kao jedan Vukadinović iz Milanovca. Ili Subotić iz Užica. Ili Goran Milanović iz... Istočna Srbija. Ili istočne Srbije. Jagodina. Ili ja cenim i ovoga... Galeta Obradovića iz Čukaričkog, dalje, Baba Rogić. Taj Gale Obradović, to je jako zanimljiva priča. Pa normalno, pa to su sve pravi sportski radnici, dalje. Ta priča o braći Obradović... Nisam stao. Je vrlo zanimljiva. Ne, nisam stao. Slušam, neću da sprekidam. Ili Baba Rogić, to su sve neokaljani ljudi. Baba Rogiću ne može ništa da se nađe, spočita. Ma ne može nikome od ovih ljudi, ove ljude koje sam ja nabrojio. A onda... Oni kažu, ali ne može Zoran Laković, pošto je bio saradnik Toleta, kaže, ne može, ne, on ne može. Može i on. Tako znači, imamo previše. 8 kandidata. I ujutro bi zašao na izbore sa njima. Sa tom, ja sam rekao, bagrom, bandom, kako god hoće da ih nazvali. Da, tako ste ih nazvali ponovno. Jeste, da vam kažem. Tako da, ne treba se tu mnogo, mislim, jer oni... Oni kažu, ja ne znam koga oni kažu, negde kažu ovoga... Terzić, Markela... Ma ne, ma kakve to je... Terzić ne može čovjek, Terzić je već bio, on... Ja Markela, bre, mislim... To su sve neozbiljne priče. A Đajić? Đajić je druga priča. Ja ne volim da slušam to. Kakva je to priča? Pa dobro, to je... Đajić je veliko fudbalsko ime. Ja sam se sad malo opet na njega nešto naljutio, jer treba poštovati neke dogovore. Ako se nešto dogovorimo, Đajić bi bio normalno
jedno od najboljih rešenja. Međutim, Dragan Džajić, ako on ima u svojoj pozadini ljude koji njemu ipak jedan deo rukovode, jedan deo se mešaju, jedan deo oni njega usmeravaju, kako će onda... Je li on maloletan, malouman, pa to dozvoljava? Dobro, on je izašao, Džajić je izašao iz svojih problema. Vidite, sad ste javnosti mnogo toga, gospodine Đoriću, rekli i razotkrili. Ne, ja bi... Vidite, ovo gledaju, neću da kažem milioni, ali stotine hiljade ljudi. Dobro, on je veliko ime. Sutra repriza, milion ljudi. On je veliko ime. On je veliko ime. Kakvi su to dogovori koji nisu ispoštovani? Pa dobro, pa znate šta... Ko su ti ljudi koji njega drže u šaci? O čemu se tu... Pa ne, ovi ljudi... On je 45. godina, nema Staljina. Ne, ne, ne. Ovi ljudi, mislim, mene čudi da on dođe na taj nivo. Jednostavno, Dragan Džajić je morao da se izdigne iznad svih tih i da ne dozvole da oni... Evo, ja sam čuo da prelazni rok, ko je radio, kako su radili. Vi ste pričali o prelaznom roku, o igračima. Danas sam na B92 slušao da su... Pa valjda je video da mu je sportska komisija formirana u klubu, ako nije slep. Ne bi tako centrirao. Dragan je pravio veliku Crvenu zvezdu i zato je jedino on sad mogao da napravi ponovu. Ali sam dobar podatak da je prodato igrača za 30 miliona. Da je prodato igrača za 30 miliona, a ja mislim da je više. Pričamo o sadašnjoj čemu? Jeste, što je prošao prelazni rok. O Zvezdi ili celoj... Ne, u Jugoslaviji. U Srbiji, izvinjavam. U Srbiji. U čemu to ima Jugoslavije? A da je uloženo 1,5 milijuna, 1,8 milijuna. Znači, gde su ostale pare? Gde su ostale pare? Jesu li vraćeni dugovi? Jesu li vraćeni porezi? Negde su se zadržale. Opasna zarada. Velika je to zarada. Pazite, 30 miliona... a uloženo do 2 miliona. 30 miliona danas su tačno izašlo koliko je za koga i to nije istina. To je puta dva. I to nije. Pa neću da kažem puta dva, ali sigurno mnogo više novca. Znači, ja sam rekao u više intervjua, Dragan Džajić napred, ostali stoji. Ali ste isto tako rekli da vas iznenadio? Pa iznenadio me. Iskreno, ja sam, mi smo i kumovi i veliki prijatelji, ali ja sam mu rekao da sam baš iznenađen posle tog jednog naglog njegovog saopštenja, a ja lično mislim da to nije njegovo saopštenje. Znači, fudbalska Srbija ne treba se plašiti. Jel vi znate kada su poslednji put pisana saopštenja, a da ih izgovara ili za njih stoji čovek koji to ne potpisuje i ne progovara? To je bilo kod tužioca Višinskog, kod Staljina, možda poslednji put. I možda kod Makartija, senatora, makartizam, kad je bio u Americi. I možda golootočani, onako revidirani, to sam rekao u nekoj od proteklih emisija, da vi izjavljujete i potpisujete nešto što niste rekli, što ne mislite i za čega ne stojite. Kako to tumačite? A, dobro, ja nisam takav čovjek. Nisam nikad povukao reč. I pogrešnu reč ostao sam iza nje. I pogrešnu. Znači, ne bi, ja kažem, ne bi želeo, jer mi smo prijatelji, Dragan Džajić i ja, i o njemu ne bih hteo više ni reći da kažem, ali... Razumeću vas. Ali kažem, ovi ostali ljudi, Srbija ne treba njih da se plaši, ne treba se plaši ničije pretnje. Ničije pretnje. Ljudi koji prete, znači ljudi koji nemaju prave argumente, da razumete me... Razumem ja vas potpuno. Pretiti silom, pretiti... Ne znam, to je prošlo. Ja mislim da Srbija više nije u tome vremenu. Bilo bi to pogrešno vreme. Ja sam, znači, napunio pre neki dan 70 godina. Znači, igrao sam... Najbolje godine. Igrao sam fudbal u vreme Tita. Igrao sam fudbal. Znači, i bio trener u sva ova doba, pamtim dobro. Nikad niko nije pretio. Znači, za vreme Tita se nije pretilo. Niko nije kome nije pretio. Kao prvi srpski bek, niste bili na meti tada? Ma nisam. Sa tim nadimkom? Ma kako. Mislim, sad
idem i u Zagreb, da. Idem svugde, pa naravno, i svugde sam dobro primljen. To je fudbalski nadimak. Svugde, svugde. Tako da, ne treba se mnogo. Pomenuli ste privatizaciju. To sam hteo da vas pitam. Ja slušam, ali vi odgovarate bez pitanja. Ja sam slušao o privatizaciji, već slušam 10-15 godina. Modele, treba privati. Prvo, to je moglo ranije uraditi. Sad, takav budala ne postoji. Prvo u Srbiji. Ko je taj čovjek u Srbiji koji bi sad, ajde kažemo, postoje dva brenda. Dva kluba, to su Partizan i Crvena zvezda. Da bi kupio danas Crvenu zvezdu, treba prvo da vratiš dug od 50 miliona. To je prvo, znači. Drugo, čovjek koji dolazi, nema ni jednog igrača Crvene zvezde. Znači, od onoga pionira koji je potpisao za nekog menadžera do sadašnjih prvotimaca. Malo je tu igrača Crvene zvezde. To je dva. Po tri, ima jedan deo, to je publika. Publika je publika, ali ima ovaj jedan deo interesni navijači, koji isto imaju svoj deo, je li tako? U svemu tome i oni imaju svoj deo. I koliko je to novca za Crvenu zvezdu, treba da plati sad neko. To je ogroman novac. Dalje, zemljište pod hipotekom. Zemljište pod hipotekom. Znači, pričati sad, to je priča za malu decu. Pa, u to nekom, je bacanje... kako bih vam rekao, slušam vas pažljivo, nekom, rekao bih, pseudo-revolucionarnom zanosu da. I u nekoj imaginaciji o svemoći, o, kako bih rekao, genijalnim, naglim rešenjima koje će pozdraviti kompletna nacija, može da se dese takve ideje. Ide se na logiku, ostareli jasovi neće da se bune, ta generacija polako odlazi. Ljudi od 55 do 65 godina, bivši fudbaleri, još imaju ambicije, što poslovne, što trenerske i tako dalje. Govorimo o generacijama, primjer, Pižona, Dulet, Savić, da ja znam. Ova vaša nešto starija generacija smatraju da ste u penziji, osim vas, vi ste trn u oku, ostalo šekularac i celo... Još... Ma nije tačno, sačekajte, molim se. Ja imam... Znači, imam 8 trofeja. Imam 16 godina u Crvenoj zvezdi. Znači, imam 8 trofeja. Mogao bi ovima sad u zvezdi koji... Da poklonite. Nemam to, mogao bi da dam po dva, pa da meni ostane opet pet. Znači, odigrao sam 316 utakmica za prvi tim. Niko ništa ne bi ovdje oprostio. To vam ja tvrdim. Niko ništa ne bi oprostio. Zbog čega bi u redu oprostio, dao bi nekome bivšem fudbaleru koji je nije stvorio uslove za život. Ali da ostavim ovim ljudima koji sad vode Crvenu zvezdu, što bi to radio? Bilo ko? Ja mislim da ne bi ostalo ni njima. Oni su tu da samo pripreme teren, a posle će dobiti cipelu u donji deo leđa. Evo, ti si mlađi čovjek. Ti nećeš doživjeti privatizaciju Crvene zvezde. Aj, baš da vidim. Pa evo, ja to smijem da potpišem. Pa ta Đoro da vidimo. Baš. Pa ne. Pa to je nemoguće izvesti. Mislite? I to kad bi se izvodilo, to bi bila velika prevara. Prevara veka. To bi bila velika prevara. Kad bi se to izvodilo, to bi bila velika prevara. Znači, nemojte. Privatizacija dugo neće dođe. Dobro, sa dolaskom u Evropsku uniju, tad se stvaraju uslove. Sigurno u drugim zakonima, u drugim odnosima, moguće. Ali to neće biti za 10, 12, 15 godina. Ja ne verujem da ću doživjeti, vi će to doživjeti. Ne, nekako, svi ćemo biti na broju. Ali ovo što ste sada rekli, ja vam kažem, ljudi ovo upijaju nikada više i nikada izraženije i nikada upečatljivije. Ja osjećam to, znam, verujte, majstor sam tog spina, slično Goranu Vesiću, samo sam antipod njemu. Da vam kažem, ovo ljudi pomno gledaju što govorite. Ovo je na neki način apel tabloidima beogradskim, da prestanu da pišu o privatizaciji Zvezde,
o tajnim dogovorima, na tajnim lokacijama, da ne budu svi kolektivno nasamareni, prevareni i ismejani? To je moje pitanje vama. Pa ja kažem, to je nemoguće izvesti. Nemoguće izvesti. Prvo, ja sam rekao navijači. Oni su sad, oni vode klub. Nije to ni malo jednostavno. To je masa tih mladih ljudi. Oni sebi daju za pravo i na kraju oni su i u najteži sad nekim periodima kad je Zvezda se predala, oni su je nosili. I možda sad i stvorili neke uslove da se pravi sad nova Crvena Zvezda, da se stvara novi tim. Razumete me? Potpuno. Tako da oni ne bi to dozvolili. Nikad ne bi dozvolili. Kako taj privatnik, koji će taj čovjek odakle treba da dođe, da kupi Crvenu Zvezdu i da kaže ne, meni ne trebaju ovi navijači. Oni će da kažu ne trebaš ti nama. Pa imali ste primjer Manchester Uniteda, bunili. E dobro, ma drugo je to. Drugo je to uređenje, drugo je to sve. Mi nećemo doći 100 godina do takvog uređenja, nikad. Evo, težimo. Ma ne, nemojte, bacanje prašine u oči, nemojte, molim vas. Mladi ste vi. Ja sam prošao sve to. I centralni komitet sam prošao. Ja sam prošao nekoliko ovih demokratskih centralnih komiteta. Moram da vas pitam, sad ste rekli navijači. S jedne strane postavlja se pitanje da li je to problem da navijači upravljaju zapravo klubu. A s druge strane ispada da su oni brana prodaji tog kluba. Da li mislite, ako bi im neko obećao da će njihova pozicija biti neuzdrmana u smislu apanaže, u smislu podrške, putovanja i ostalo, da bi oni pristali na opciju prodaje? Nisam siguran. I koji model prodaje se nudi? Nisam siguran da bi oni na to pristali. Meni nije jasno. Šta? Ja znam navijače Zvezde, dobro mislim, iz vremena i moga, kada sam bio igrač i na primjer, evo, Crvena Zvezda gubi od Odese, od ovih Ukrajinaca. Navijači aplaudiraju i viču tole lopove, mjesto da kažu svojim članovima uprave da njima zvižde, da njih, nekad su oni to terali, dođu i pred stadion i kaže podnesite ostavke. Je li tako? Pali stadion. Obrnuto, znači oni... To vam ja govorim. Njima je rečeno da je Tole krivac. Tako isto može da im bude rečeno i ovo drugo. Nije Tole krivac što su izgubili od Odese. Ja kažem, njima je rečeno da je to. Ma da, vidite, ali ako su prihvatili tu tezu, ko vam kaže da neće iz istog centra da prihvate tezu... Greška, onda nikad Crvena Zvezda neće biti velika onda. Ako ta grupa prihvati da aplaudira svome klubu kad gubi, kad je u ponoru, a da je skrenuta na sasvim drugu stranu koja nije za njih mnogo važna, onda je to velika greška. Naprimjer, evo dolazi utakmica sa Hrvatskom. Utakmica visokog rizika. Ja plaše se ljudi te utakmice. Ja lično mislim da će biti u redu i da će publika podržati svoju reprezentaciju. Eto, ja sam siguran u to. Da ne postoji taka mržnja prema jednome čoveku da bi ti sad zviždao Mihajloviću, da bi zviždao to malome Markoviću, da bi zviždao Basti, da bi zviždao svim tim našim igračima. Razumete me? Ja mislim da će to da prođe u najboljem redu i da mislim da će i naša reprezentacija da pobedi. Drago mi je što će sutra predsjednik da poseti. Predsjednik Nikolić će sutra posjeti našu... Predsjednik Republike. Jeste, će posjeti sutra. Trebali bi drugi iz vlade da posjete naše igrače i daje... To je ipak više od futbala. Ta utakmica je više od futbala. Ali kako kažete, Tole Karadžić apostrofirao u onom svom obraćanju javnosti da ta grupa priprema prekid utakmice. A vi kažete da sutra dolazi predsjednik Republike. Isto tako znamo da su obavili razgovor gospodin Karadžić i gospodin Vučić. Meni sad nije jasno odakle njima tako hrabrosti, a pritom opozicija predvođena gospodinom Đilasom sve to brižljivo beleži, posmatra i polako raste. I to veoma ozbiljno raste. Oni će biti krivci isto.
ako se desi ekscesi na toj utakmici. Meni nije jasno da li je, odakle informacije Karadžiću i kako se oni usuđuju za tako nešto. Ja sam rekao. Ako se usuđuju. I oni će biti krivci ako dođe do ekscesa na toj utakmici. Ko? Svi ti iz države ljudi. Mislite i na Nikolića, i na Vučića, da, i na Dačića? Da, i oni će imati deo krivice ako se desi nešto na toj utakmici. Kako ćete dokazati ako ma se dobro, desi? Ma dobro, nemojte, molim vas. Mislite, vidi narod, šta? Oni daju podršku ovoga trenutka. Davanjem podrške našoj reprezentaciji, tim mladim ljudima, našem selektoru, celom rukovodstvu, je znak da treba se smiri situacija. Da jedno rade, da jedno pričaju, drugo da rade, onda je to skandal. Onda je to skandal. Tako da, ja sam siguran, kažem da lako dolaze stvari na svoje mesto. Mi ovde što smo pričamo o nekim nevažnim ljudima. I Karadžić i ovi iz Fudbalskog saveza daju previše značaja tim ljudima. Možda su nevažni ljudi, ali su važni događaji. Pa dobro. Sve se to na kraju evo vidjet ćete. U Crvenoj zvezdi vidjet ćemo ko će dogodne biti u ovome klubu od ovih ljudi. Evo, tu smo. Vidjet ćemo. Najverovatnije niko. Pa da bome. Malo će njih preživjeti. Samo može Dragan Džajić da preživi. Samo Dragan Džajić može da preživi. Od ostalih... Pa što bi on preživio? I on je bio marioneta. Ma dobro, ipak. Pa Stole Karadžić kaže u tekstu da je Dragan Džajić marionetski predsjednik. Dobro. Da se ponaša kao marioneta. Nije baš tako rekao. Rekao je da je Dragan Džajić kišobran. Mislim, baš taka reč. I oni koji ga predstavljaju kao marionetskog predsjednika. I da je doslovce rečenica. Ali dobro, nije važno to da sada tuk na luk, nego da vidimo smisao. Dragan Džajić ne pripada toj grupi ljudi. Kratko i jasno. I ništa dalje. A to je kumovski što ste rekli. Nije, ne pripada. On je legenda. Može legenda nekada pogreši. Ima pravo legenda da pogreši. Ima pravo običan smrtnika, legende imaju pravo i po više desetina puta, ako treba. I vi ste legenda pa ste grešili. Pa dobro. Nisam grešio. Znam gde nisam grešio. Ne, vi suštinski niste grešili. Znači, ono što je zanimljivo za vas, napravite vele obrt, ali on uvek ima nekog smisla. Ja sam imao uvek stav. I imate dobru informaciju? Dobro. Ne. Sad ne. I ne trudim se da imam. Imao sam uvek stav. Ponekad je bio... Dragi gledalci, ja znam da gospodin Đorić ima dobru informaciju. Da. Evo ovako. Kliping u ovoj zemlji. Evo, gospodine Đoriću. Kaže Aleksandar Vučić. Problemi u FSS me ne zanimaju. Imam, kaže, preča posla, boli me glava od svega i svačega. To ne znam. Prema tome, Kokezda, Čović i društvo lažno se pozivaju. Intervju u naklonjenoj novini Srpskoj naprednoj stranci, kao što je Inform. Provladin tabloid. Čovek koji ima ambicije da vodi državu, mora da ga interesuje problemi u fudbalu. Mora da ga interesuje fudbal. Da, loša je formulacija. U smislu, da li se on meša, tako sam razumio, a ispalo je problemi u FSS me ne zanimaju, to ste upravo. Mora da ga zanimaju. Jer se na njega pozivaju. Jeste. Ministar, a u Partizanu pod istragom, u istom Informeru. Je li to taj isti Bane Ružić? Da li se sećate pisma koje je Crvena zvezda napisala posle derbija izgubljenog i prvenstva koje je potpisao Slaviša Kokeza? A saglasila se cela uprava sa sve Draganom Džajićem. O Banetu Ružiću, nepristojnoj gestikulaciji, bolje bi mu bilo da vodi brigu o kriminalu koji je činio u firmama itd., a ne da se obračunava sa najpoštenijim čovekom u društvu, Aleksandrom Vučićem i tako dalje, da sada ne citiram kompletno to pismo. Bane Ružić je divan momak. I Bane... I dobar sportski radnik. Od juče ministar. I zaslužuje da bude ministar. Je li to ovaj ministar? Jeste. Pa pod istragom. Pa neka, pa gde pod istragom? Pa gde je pod istragom? Pa dobro, sad šta kažem? Kaže, inspektori radne grupe MUP-a proveravaju milionske transfere, kaže, sumnjivi potpredsjednik Partizana Ružić. Moj inače veliki drug. Nego zato da vas pitam, je li to taj Bane Ružić iz pisma Crvene zvezde?
Dejan Savićević sarkastično kaže, gospodine Đoriću, Srbi, svanuće vam kad oterate Toleta. Tendenciozno dat naslov. A u tekstu? A u tekstu Savićević se šali. On to kaže sarkastično. Hoćete da prokomentarišete naslov i sadržinu teksta? Koji inače veliki Dejan, prijatelj. Dejan, da bome, Dejan Savićević je i moj veliki prijatelj, ali znam da je Toleto mnogo dobar prijatelj. Mnogo dobar prijatelj. Oni su, Tole kad dođe u Crnu Goru, prvi koga dočeka ga Dejan Savićević. I izuzetno ga ceni. U to sam siguran i znam. I dek je jedan divan momak. Divan. Divan je čovjek. Toliko o ovom naslovu. Naslov, naslov je izvučen. Očigledno da izvuče naslov. Imate u podnaslovu, poštovani gledaoci, šalu na stranu, kaže Savićević, pa dalje u tekstu. Da, da. I ovo je naslov. Imam pitanje za gospodina Đorića. Nebojša Čović se obrušio na Toleta Karadžića. Kako si iz puža došao do miliona? 20 pitanja za Toleta Karadžića. Između ostalog, neka tuča 61. godine. 8 godina pre nego što sam se ja rodio, a pretpostavljam da vi još niste zaigrali za Zvezdu. Jeste, ja sam udario čoveka i bio u zatvoru. Udario policajca. Stvarno? Kad sam bio momak. Nisam dao na sebe ni policajicu. Znači, Tole udario čoveka. Udario taj njega prvo, Tole ga je udario i... I šta je bio? 4-5 dana u zatvoru. Kaže se da je bio 6 meseci, to je sve osuđen godinu i po i pušten posle 6 kao policijski doušnik i preseljen u Suboticu. Dobro. Ja vam čitam. O Čoviću smo valjda dosta čuli. Šta? Da bi sve naslove izvukli od pokojnog Đinđića pa do Montgomerija i Kosova. Pa to ne može. Onda niste, ovo su najnovije novine. Vi niste doneli one novine što je pisalo. Doneo sam Bajate. Bajate novine, Bajate novine. Znači, dobro. Ali pazite, ovo pismo Nebojše Čovića je potpisala Crvena zvezda. E pa to je greška. Pitajte Dragana Džajića, kuma. Da. E, ovo mi je zanimljivo pitanje. Tole, idi odmah i povedi sa sobom Lakovića i Mihajlovića. Najviše mu to poručuju Antić, Kosanović i pre svega Stepanović. I kaže, izgubio je kompas i svašta mu pada na pamet, gospodine, kaže Đoriću, da ja sad pitam, citiram Stepanovića, to se najbolje vidi u onom saopštenju u kome je onako primitivno vređao potpredsednike Crvene zvezde. I ne bi, kaže, isključio mogućnost da u međuvremenu Karadžić pokuša da povrati poverenje u regionima u kojima je ga izgubio i napravi novo jako uporište. Tole zajedno sa ovima mora da ode, ali, kaže, vrlo je nepošteno to što uopšte najavljuje povlačenje, a ne čini to odmah, žuri se Stepanoviću. Stipe je jedan divan momak i dobar trener. I meni je žao što jednog trenutka nije izabran za selektora. Stipe je više iritiran zbog svega toga što se desilo. On je stvarno bio jednog trenutka kandidat. Stipe je bio kandidat kad je Pižon došao. I neko je njemu bio i obećao, verovatno, znate. A tad se u klubu pitao Vesić, koji se pita i sada. Pa ne, ne, za mesto selektora. A za selektora, pričao za trenera Zvezde. Stipe tu je taj. Treba budi trener Zvezde. I Stipe sad ovo govori iz besa. Inače, ja Stipe ta cenim i žao mi što nije došao za selektora. Stvarno, i on, ne znam šta kaže Kosanović. Pa evo, mogu bi da potražimo... On nema pravo da kaže. Kosanović... Kaže smešne dečije igre, Kosanović. Pa dobro, jeste. Ali dobro, mislim. Svi oni vide tu negde sebe u pozadini, što nisu došli na mesto selektora ili na neku funkciju koju su oni očekivali da im fudbalska organizacija omogući. Bjekovića izuzetno ceni. Bora Čorba kaže, vidi kako tvoj broj tone razbojniče Al Capone, dodato Tole Al Capone. To je ono što je pevao nekad Slobi Miloševiću, pa onda Zoranu Đinđiću, koga je smatrao izdajnikom srpskog naroda. Pa jedno vreme je smatrao i sadašnje rukovodstvo SNS-a da su podanici Zapada. Znam ja to jako dobro i vidim da Čorba je sada otišao korak dalje, pa to piše i Tole Tukaređić. On izgleda tu pesmu, ima univerzalno... Bora je moj dobar prijatelj i drug. Jel on veruje stvarno da je Tole Al Capone? Ne, ma ne, kakvi. Koliko to Bokija interesuje, kakvi, nema veze.
Bjeković. Kaže, namjerno ismejavaju Partizan Bjeković. Žao mi je što je Bjeković izašao rano iz fudbala. Moram da kažem da je u pravu. Bjeković je stvarao i veliki Partizan i bio dobar trener. I Partizan je mnogo izgubio njegovim odlaskom. Mnogo izgubio. Mislim da Bjeković treba da se ovog trenutka vrati, da se napravi uslovi da se Bjeković vrati. Uopšte generalno u fudbal. Jer fudbal nema takih ljudi sa takim karakterom kao što je Nenad Bjeković. Vrlo malo ima takih. On ovdje traži centar napada koji napada Partizan. Ma dobro. Kaže, gdje se još to je objavljeno informacija da igrač u Partizanu, a još nije potpisan, kaže, ugovor. On je ovaj se posljedio. Kaže, pre mjesec dana deca iz Zvezde su bežala i na arbitraži dobijala sporove jer su bila neisplaćena. Odjednom se sve promenilo, sada niko neće u Partizan, iako iz njega niko nije bežao, izgleda da klub ne može da podigne glas i da nema ko da ga zaštiti. Ja znam šta je Bjeković rekao, znate i vi. On se posvađao sa Draganom Đurićem, oni su bili veliki prijatelji, ali mislim da je Nenad jedan prvo čovjek sa jakim karakterom, jaka ličnost, onda dosta poznaje fudbal. I Partizan je izgubio mnogo sa njegovim odnosom. Ali isto tako poznati kao zvezdomrzac. Ma dobro, sad. I ovi Zvezde mrze Partizani. Dobro, to treba i tako i da bude. Manje više. Tako slažem se. Ne volim uravniloku i ne volim te laži da zvezdaši naviju za Partizan. Ma da. To je jedna od žešćih laži koja tu kola ovim narodom. A to je da zvezdaši naviju za Partizan na međunarodnim utakmicama i obrnuto. To tvrdim da nije tačno, to jednostavno nije moguće. Ali pogledajte, napadnut je i Đurić. Zabranjen je Alcatraz, sad zajedno teraju Đurića. Ne bi me čulo se na kraju udruže i Đurić i Bjeković u odbrani Partizana. Znači, ovo kaže Bjeković, a pogledajte, sad teraju i Đurića. Koji su to zabranjeni, koji su to? O čemu se radi? Ko ujedinjuje te navijačke grupe protiv Đurića? Partizan se mnogo oslabio. I mislim da je dosta za to zaslužen Dragan Đurić. Pa Partizan se nije pojačao. Dosta igrača prodao, a šta je kupio? Aksentijević pozajemljen igrač. Grbić pozajemljen igrač. Malbašić pozajemljen igrač. Znači Partizan idućeg leta Lukač nema. Lukač je ne njihov igrač. Golman. Nije pozajemljen. Obradović, ovaj povratnik, veteran. Kupljen. Ma dobro, to su igrači 35-6 godina. Obradović je i dobar momak. A ovaj Fofana? Dobro, Parcanov igrač. Nije. Oni su sve Parcanovi igrači. A ovi što su ušli iz klupe, ovaj mali Živković po desnom krilu? Ma dobro, Parcan ima još tu decu. Ima dobre još dečake Partizan, ali i njih će prodati brzo. I njih će vrlo brzo prodati, tako da A šta ako bude Partizan opet prvak u ovoj ovakvoj ligi, kakve ispali su iz Evrope? Teško može Partizan da bude prvi. Sa timom koji je sad ostao, meni je žao Vuka Rašovića, objektivno ovoga trenutka je Zvezda bolja. Zvezda je bolja ovog trenutka. Ipak u Zvezdi se vidi da su nešto su uradili i na stvaranju i tima, i nije to tim koji može u Evropi da prođe drugo kolo. Ali za ovu našu slabu Superligu Zvezda je jaka. Naročito je dobro odrađen ovaj prelazni rok, a to kažem bez sarkazma, ova završnica prelaznog roka. Pa jeste. Ovo što je preoteto Partizanu, to je... Pa jeste, pa... A to nije niko iz kluba uradio, oni to jako dobro znaju. To je jaka stvar. To nema fair play-a uzimanju igrača. Meni je Slobodan Ćosić, kada sam bio u Crvenoj Zvezdi, uvek govorio: Đoro, igrač uzima juče, ne danas. Bravo. Juče, ne danas. I tu nema fair play-a. Hvala vam što nam to govorite. Tu nema fair play-a, otimaju se. Igrač se otimaju, tu nema. Nema šale. Ma nema šale. Tole, trebalo je da slušaš svoj narod, kaže Ćira Blažević. Prolupo. Ćira je moj prijatelj, dugogodišnji, ali... Najvažnije je, kaže, Raja, a novinari su duša Raje, nije smeo s njima da zaradi. Da. Ja ne znam da je Tole zaratio s novinarima. Džajić ne želi u Toletovu fotelju. Pa kako su onda namenili odlazak Džajića iz kluba ovi podpredsednici Zvezde? Gde ga onda šalju? U penziju? Ako on ne želi fotelju...
Danas sam čitao. Jel on želi ili ne želi? Danas sam čitao Džajna. Ima danas Džajna izjava. Ovde nastaje ršom za stolom. Izvolite. Ima danas Džajna izjava da on je samo vezan za Zvezdu i da je to njegov... Ovo ga ne zanima. Ja mislim da Džajić greši. Savez je nešto sasvim drugo. I on je... Mislim da je propustio jednu veliku šansu. U kom smislu? Njemu je bilo sad bolje da je u Fudbalskom savezu nego u Crvenoj zvezdi. To je moje mišljenje. Ali želeo je Zvezdu. Pa dobro. Tako je odlučio čovjek. Vidim da se ovdje spominju još neki kandidati u ovom tekstu. Radujko, Babović, osim Zorana Lakovića. Antić. To je cifranje, je li tako? Sve to je neozbiljno. Sve to je neozbiljno. Nisu to ozbiljni kandidati. Ružić kaže da će UEFA imati dosta materijala ako se nastave ovi napadi na Karadžića na ovakav način i to. Fudbalski savez Srbije ima veliku podršku od UEFA i od FIFA. To je sigurno. Sve ovo što ste vi sad čitali, sve oni to imaju. Sve. I oni će reagovati. Ako bude za to, ali mislim da neće imati potrebe. Oni mnogo cene i Karadžića i Zorana Lakovića. Mnogo cene. Na kraju i naši ljudi su u glasanjima. Dobio je tu i Terzić uključen kad je i biran i Platini i Blatter. Srbija ne samo što je dala svoj glas, nego je okupila ceo region. Prvo, ove naše ovde zemlje bivše Jugoslavije, zatim zajedno sa ruskim republikama su doneli pobedu i Blatteru i Platiniju. Tako da oni to znaju da cene. I oni štite uvek fudbal. Pa evo, pogledajte gde je bila najveća frka. Pa možda neko ima... Izvolite, završite. Najveća frka je bila u Ukrajini. Kad su hteli da skine država, isto vrh države, hteli da skine Sekurisa, znate ovoga njihova predsjednika. Kako ne bih znao, iz Dinamo Kijeva bivši. Jeste. Hteli su ga smeniti. Sukris. I što nisu ga smenili? Nisu mogli ga smeniti. Mislite da je ista adekvatna situacija Ukrajina, Srbija? Pa dobro, slično. Slično, država je država. Dobro, ovde je država, ja mislim da ne. Nema, da... Jer ovde kažete u Ukrajini država, a ovde... Država, pa dobro. Ovde ne mislite? Pa dobro. Mislite Kokeza? Ma ne znam, dobro, Kokeza, Broketa. Ono ga skup... Da, bio bekovski tandem, Hajduka, Kokeza, Broketa. Ne, to ne dozvoljavaju. I Luštica. Ne dozvoljavaju oni to, tako da... Ali vidite, skupljaju potpise kao marljivo, kao mravi. Idu po Srbiji, skupljaju potpise. Evo, ajde. Evo, vidjet ćete. Ne možem da... Treba im jedna trećina, valjda, da bi se zakazala. Pa dobro, možda zakažu šta će da bude. A kako tumačite, prema što uključimo gledalce, Zvezdana Terzića? Vi ste jako dugo bili dobri baš sa njim. Dobri, ja sam i sad dobro s Terzom. Ja sam rekao to. Gde on našao taj kontakt? U jednom mome intervju, ja sam rekao da je on ipak bio ovde, on zna kako funkcioniše Savez i ovo su njegovi prijatelji, Zoran Laković i Tole Karadžić. Oni su njegovi prijatelji. Međutim, Terza je sam kriv za svoju situaciju. Nikomu nije iz Fudbalskog saveza kriv, je li tako? Niko. On ima vremena, ima da se još je i mlad, nek skine to što ima po sudovima i nek proba da opet nađe mesto u fudbalskoj organizaciji. Ali s ovim ljudima sa kojima sad on proba da pravi, mislim da gubi to što ima kod ljudi u Srbiji, od ljudi iz fudbalske Srbije koji znaju ko je ko u fudbalu, izgubit će to što je imao, to poverenje koje su ljudi imali u njemu, uopšte u njega. Vidim da su među klubovima koji hoće da bojkotuju, da šire taj bojkot Spartak, Subotica, izvesni Simović. Nisu uspeli oni. I Timok sam čak vidio Aca Lukas. Evo, našao sam i Aca Lukas, traži smenu. Novi predsednik Timoka, Aca Lukas.
Da, uplašli da prokomentariš? Uplašli smo se Lukasa mnogo. Olja nek peva. To zna da radi. Ma ne, to je sve ništa. Ja vam kažem, pobedit će kandidat Fudbalskog saveza Srbije. Koga Fudbalski savez istakne. Odnosno koga istakne Tole Karadžić, odnosno koga istaknete pa svi vi pa jesu, koji ste siva eminencija pa nije, futbola. Nije, pa pobedit će sigurno. Sigurno, sigurno. Znači vi pobeđujete? Tu nema dileme. Pa dobro, pobedit će Fudbalska Srbija. Ljudi ipak znaju šta je urađeno. Ko je napravio ove stadione? Ajde, kažite, molim vas. Fudbalski savez je ono što su trebali ljudi da rade, uradio je Fudbalski savez. Pogledajte koliko je reflektora napravljeno. Stadiona za zadnjih 4-5 godina. Stvarno dosta. Dosta. Koliko je opreme dato? Pa nemaju ljudi dve lopte. Koliko je opreme Fudbalski savez dao raznim klubovima po Srbiji? Koliko je dao za mlađe kategorije? To ne može da se izmeri. Posleću da... Izvolite. Hoću da uključim gledalce i hoću da vas pitam o ulozi Zorana Lakovića. Koliki je njegov pedigre, kredibilitet i snaga u sadašnjoj fudbalskoj organizaciji. Znači, to mi odgovorite, ali evo da uključimo gledalaca. Dobroveče, izvinite što dugo čekate. Halo, dobroveče. E, napred, Milovan Đorić, gost, izvolite. Dejan je kraj telefona, pozdrav tebi i tvom gostu. Odakle zoveš? Sa Filmskog grada, čuli ste. Da, bravo, zaboravio sam, izvinimo, izvoli. Da, pa evo krenuo bi od Fudbalskog saveza, pošto je to, vidim, centralna tema večeras. Pa evo odmah da kažem da mislim, ako svi mi želimo dobro našem fudbalu, da jedino stranac može da vodi Fudbalski savez. Znači neko ko je uopšte nije učestvovao ni jednog sekunda u našem fudbalu, pošto je ceo naš fudbal... Vidi se da čitaš revnosno novine. Ajde dalje. Ne čitam novine, imam svoje mišljenje, nije važno. Dobro, jer ceo naš fudbal je kompletno korumpiran. Znači, da se ja pitam, ja bih raspisao međunarodni tender i Fudbalski savez kao nacionalno dobro predao nekome u koncesiji u narednih 20-30 godina dok se sve ovo ne pročisti kod nas. Jer ako se ovako nastavi, mi više nikada nećemo vidjeti ni evropsko, a kamoli svetsko prvenstvo. Kaži mi, molim te, ko treba da pročisti ova sadašnja udba ili spoljna? Nisam razumeo ko. Ko treba da pročisti? Znači, apsolutno, date nekom Japancu, Šveđaninu, nije bitno. Japanac da čisti. Tako je, uzimam kao sinonim, nije važno. Znači, neko ko dolazi iz neke zemlje gde postoji tradicija i poštenje, a ne ovde gde će se sve nameštati od danas do sutra. Pa da, u Japanu nema korupcije. Pa nema, ja mislim da je nema. Kaži mi, molim te, je li imaš pitanje za gospodina Đorića? Ne, ovo je više konstatacija, ovo je jedno pitanje. Što se tiče privatizacije, odmah, znači privatizacija juče, jer ako se ovako nastavi ni Zvezda, ni Partizan, ni Vojvodina, takođe neće videti Evropu dalje od jula meseca. Ako ti nije problem, ostani na liniji da čujemo gospodina Đorića. Da li mislite da je sve korumpirano u fudbalu? Da li je stranac rešenje? Pa dobro, mi živimo u korumpiranoj državi prvo. Evo, odgovarate gledalcu, s njim ste u korespondenciji. Pa da, živimo u korumpiranoj državi. Valjda čitate koliko je afera, koliko su novca ljudi uzeli po raznim preduzećima. Od Srbije gasa do EPS-a, do... Je li tako? Tako. Taki novac nije prošao, to fudbal nije video, što su, na primjer, iz EPS-a izvukli, iz Kolubare. To svi klubovi nisu potrošili zadnjih 10 godina. Pa je to argument zašto? Da se ne napada savez ovakav kakav? Ma dobro. Da jedino tu nema... Nije savez kriv to što se dešava po klubovi. To nije savez kriv. Savez je kriv. A ko ćemo da kažemo, Karadžić, jeste. Smenio jednog selektora, smenio drugog selektora. Ajde da mu se to zameri. Finansijski najstabilnija firma u državi je savez. Fudbalski savez Srbije. Nema dinara kredita. Dinara. Nema obavezu ni prema kome. Redovno isplaćuje plate. Ima 150 zaposlenih. Nikad nije bio prošao prvi da nisu radnici primili platu. Napravljen sportski centar. Istina, i država pomogla oko sportskog centra. Znači... Možda je savez kriv što nije predupredio taj kriminal ili nije apostrofirao ili se prave ludi na kriminal ili kažu da je regularno prvenstvo. Vrlo često smo čuli od gospodina Karadžića. Možda je tu... Pa dobro. Što nije ukazivo na probleme. Dosta je regularno. Pa imamo, ima grešaka. Gledajte u Evropi.
gledali smo... A možda je nemoguće da sve to... Kakve smo videli sudijske greške u čitavoj Evropi? Koliko smo videli, je li tako? Pratimo sad. Gledamo dnevno po 2-3 utakmice. Jeste još na liniju, prostite? Samo eto komentar. Pa neka se svako od nas zapita, na primjer, koliko je samo zadnjih 5-6 godina kroz Partizan prošlo novca, kroz transfere. Eto, to je vrlo prosto izračunati gde je taj novac završio. A kako je Partizan obezbeđena svaka od tih titula? Aha, to je nova teza. Dok Ile traju u Evropi, to je znači ovo vreme sada, oni igraju non stop na stadionu svom, gde im je i tu pomoć sudije potrebna. Je tako? Nisam ovo najbolje razumeo. Pa, kažem, dok igraju Evropu, dok imaju malo više obave za sreda, nedelja, tempo, imaju nameštene utakmice lagano kod kuće da dobijaju Kragujevac, Radi... A posle toga pobede Zvezdu u 90. minutu i slobodnog udarca. Zvezda je posebno pitanje, neću Zvezdu da uplićem, ona je sama sebe poprilično... Dobro, hvala vam, bilo je mnogo pitanja, hvala vam najlepše na uključenju. Znači, imate još pitanje da li je Partizan namešto titule... Imate pitanje oko stranca koji treba da rukovodi ovom zemljom i futbolom u zemlji? Pa dobro, mislim, smešno je da stranac dođe da rukovodi srpskim futbolom. Nema, to nije... Ja sam rekao koliko je afera bilo, kaže, korumpirano. Pa dobro. Da li je Partizan stalno namešto titule, pa jadna Zvezda nije prvak zbog zavera? Jedni drugima prebacuju. Nekad kažu da je Zvezda u jednom periodu nameštala. Ja znam u vremenu kada sam ja igrao, da smo sve titule znači generacija koju je predvodio Dragan Džajić osvojili smo, znači, 4 prvenstva, 3 kupa i srednjoevropski kup. Kao prvi međunarodni trofej Zvezde, 68. Ja, 68. Baš tako. Znam da nismo igrali ni jednu nameštenu utakmicu. Znači, ništa Ćosa, Aca Obradović, Bugarčić. Pa to me nije moglo. Draža Marković. A bilo je to mnogo jako. Hajduk jak. I politički, kako hoćeš. Dinamo jak. Sve ovi Velež, Sarajevo, Vardar, sve što bili republički klubovi, nije to moglo nikom da namesti. A ovo kasnije, od 90-ih? Ma dobro. Ja više pričao, ja sam dosta bio u inostranstvu. Ja sam bio 7-8 godina u inostranstvu, tako da je jedan period, ne znam šta se radilo u srpskom futbolu, ovo sad je dosta čistije. Dosta čistije. Ima grešaka, ali dosta je čistije. Ne možemo mi sad da kažemo da mi nemamo ni sudije, imamo sudije. Dese se greške ljudima. Moramo da razumemo da i oni može pogreše. E, sad, ako ima neki podatak, treba to policija da istražuje. Pričalo se, na primjer, ljudi su dokazivali da su neke utakmice bile nameštene, ili tako u Čačku, igrači su javno, sve to nije opovrnuto. Imamo, gledao sam na vezi, dobro večer, izvolite. Pitanje za gospodina Đorića, konstatacija, izvolite. Ako možete samo malo glasnije. Kako? Dobro večer, Andrej. Dobro večer, poštovanje. Vi ste, odakle zovete? Dragan iz Leskovca zove. Iz Loznice? Leskovac. A, Leskovca. Prvo uključenje iz Leskovca od kad ja radim emisiju. Izvolite, Dragan. Da, prvo uključenje i interesuje me da pitam nešto vaše iz gosta. Samo napred. Uporno priča kako Fudbalski savez radi dobro i brani Dolet. Interesuje me šta je Fudbalski savez uradio povodom Juga Srbije što se tiče fudbala. Ostanite na... Gde je Vranje i gde su ostali klubovi? Ostanite na vezi, ako vam nije problem. Nije problem, evo. Evo, gospodin Đorić, da odgovorim. Pa ne znam šta treba da uradim. Znam da je učestvo dosta oko gradnje stadiona u Nišu. Da je učestvo oko gradnje stadiona u Jagodini. Znam da se dosta opreme, eto, ja sam, na primjer, donosio opremu u ovaj klub iz Vranja. Dinamo? Ne, ovaj drugi. Sloga. Slogu. Znam da sam jedne godine dosta. I region Istočne Srbije dobija dosta opreme. Svi regioni dobijaju dosta opreme od Fudbalskog saveza Srbije. A šta je trebao dalje da uradi? Možda neki novac, ne znam našto. Pa nema, nije. Nema te vrste pomoći. A kad u pitanju jeste, to je novac, Fudbalski savez Srbije je dosta puta pozajmljivo novac i Crvenoj zvezdi i Partizanu. Dosta puta. I to nisu to male sume. Izvolite, imate još pitanja?
Halo? Izvolite. Halo? Izvolite, imate li još pitanja za gospodina Đorića? Imam pitanje povodom reprezentacije. Kako gospodin Đorić komentariše dešavanje u reprezentaciji, ove neuspehe? Drugo, Šćepović, igranje za reprezentaciju, prodaje Vanderlichtu. Ovo treće, šta ste rekli? Marko Šćepović. Dobro. Igre u reprezentaciji i prodaja, ne znam da je prodat. Prodaja? U Olimpijakosu, da. Dobro, prodaja, dalje. Da li to ima veze sa igranjem u reprezentaciji, znači ta cena. Drugo, zašto se ne... kako komentariše podmlađivanje reprezentacije? Koja je poenta svega toga? Šta ste rekli, ovo poslednje, šta reprezentacije? Poenta podmlađivanja reprezentacije. A podmlađivanja, hvala na pitanjima. Da, još nešto samo, tako bih mogao. Znači, poenta podmlađivanja reprezentacije i... Neko odgovori na to, dovoljno. Ja mislim da je u redu to. Nemojte samo da živite u iluziji da Srbija može da bude svetski evropski šampion ako ne bude Tole Karadžić predsednik Saveza, ili Đorić u Savezu, ili Laković. Ne, mi smo prvo mala zemlja. Mi smo mala zemlja. Pa i to hoću da čujem objašnjenje. Ako smo mala zemlja, ne znači da ne idemo na prvenstvo. Drugo je bilo Velika Jugoslavija. Mi smo bili tad fudbalska velesila. Srbija koliko sad ima? 7-8 miliona stanovnika. Je li tako? Nije lako napraviti jaku reprezentaciju. Mislim da se Mihajlović iz početka malo... Bili ste selektor, pa to znate. Pa ja sam isto uradio, isto kao i Miha. I ja sam uveo grupu mladih igrača. Trebalo je reći Stojkoviću, kraj karijere, Mijatoviću, Jokanoviću, Jugoviću. Mnogo teže nego što je Mihajlović imao sada da kaže ovim igračima. I ja sam, baš sad sam putovao u Barcelonu i pričao sam s Mihom dugo. I rekao sam Miho, znaš sad, baš i oko Ljajića i oko Matića, pričali smo dugo. On kaže, Batađoro, pa vi ste mnogo gori od mene. Pa rekao, Miho, ja tebi pričam da ti ne napraviš greške koje sam ja napravio. Nama je treba svakih. Znači, meni je žao. Drago mi je što se Matić vratio. To je jedan ovako vrlo važan moment sad pred utakmicu sa Hrvatskom. Žao mi se što se nije vratio Ljajić. Iskreno mi je žao, jer ne znam, ja sam pričao sa Mihajlovićem oko te himne. Pa evo, gledao sam juče Skupštinu. Jesu li pevali svi himnu? Ministri. Nisu. Možda Mika hoće da da pozitivan primjer. Ma dobro, nije. Bolji su fudbaleri od ministra. Ja sam jednostavno mu rekao, dobro, on ima svoje čovjek principe. On je jednostavno... Ali da vam kažem, Ljajić je dao izjavu da ne poštuje tu himnu. Pa nije ne poštuje, jednostavno... Ko ne može da je peva iz ubeđenja. Pa ne iz ubeđenja, jednostavno dečko je musliman. Pa ima još muslimana u ovoj zemlji. Ma jeste, ma nemajte. Izvinite, ali ovo je nacionalna himna. To je državna himna. Pa jeste, ali dobro, ovdje se pomože Bože spasi srpski rod. Pa izvinjavam se, pa molim. Ma on je dečko musliman. Pa i u Engleskoj God Save the Queen. Ma ne pevaju svi. Ma ne pevaju nigde svi himne. Ma dobro, čovjek je zacrto tako, tu je greška. Ljajić je potpisao to. Ali mislim da nama treba igrač kao što je Ljajić. Nama je potrebno tako. To je igrač, to je go na utakmici. Ti uvek imaš jedan go na utakmici od Ljajića. Ali dobro, mislim da će i to sad u sljedećem periodu. Vidim da ste izgledali odnose i sa Mihajlovićem, pošto je on govorio da on nema šta više da nauči od Đorića i tako, bilo je tu teških... Ma dobro, nije on rekao tako. Nije on rekao tako. Tako je interpretirano? Ja sam za Mihu dosta učinio. Mislim, prvo sam ga postavio za kapitena reprezentacije kada sam ja bio selektor. Dalje, postoje kroz školovanje njegovo. Dosta sam također učinio i on to sve zaslužuje. Miha je dobar momak. Eto, meni se samo, ako sam bio ljut, to sam bio prvo zbog ova dva igrača. I zbog Matića i zbog Ljajića. I tu je kod mene jedan bes proradio. Mislim, mi smo sad još bolji prijatelji nego što smo bili. Mi smo naše odnose, stvarno, sad smo se imali vremena i da se ispričamo. I svidalo mi se kod Mihe sad, ovamo kad sam bio na putu. Prvo vidim da ga grupa ceni.
igrač. To je obično tako, kad osjećaju da neko ide... Ne, nije. Miha, neka Mihajlović pobedi Hrvatsku, Wales i Makedoniju, Mihajlović će ostati selektor. A mislite da je moguće Hrvati izgube sve tri utakmice? Ma dobro, neću o tome da pričam. Ne, šansa postoji. Ma nema veze. Ako mi pobedimo tri, Hrvati izgube tri, mi smo... Ma nek mi pobedimo tri utakmice i nek ne idemo na svjetsko prvenstvo. Nek ne idemo na svjetsko prvenstvo. Ali onda je stvarno, na putu smo stvorimo reprezentaciju. Onda smo na putu stvorimo, ipak tu ima dosta... Žrtvovali smo svjetsko prvenstvo zarad evropskog. Nekog sljedećeg. Dobro, ili nekog sljedećeg. Brazil smo žrtvovali. Imamo tim. Svjetska prvenstva donose malo novca. Jeste afirmacija, Brazil i sve, šteta što i ti mladi igrači neće imati još jedno novo iskustvo. Ovo je novi aspekt razgovora i razmišljanja. Pa jeste. Da svjetsko prvenstvo donosi malo novca. Malo novca. Svjetsko prvenstvo ne donosi više od 6-7 miliona. A ovo donosi 15 miliona evra. Evropsko prvenstvo. Pa valjda je važnije svjetsko od evropskog uprkos novca. Stvar prestiža. Dobro. Ne, ja sve razumem. Ja znam da je Zvezda sa ovom ekipom ispala od Črnomoreca. Znači, to smo apsolvirali, napadače. Nego me ovo zanima kako smo olako prešli preko toga da na svjetsko prvenstvo... Napravili smo te... Mislim da... Ne zanima. Taj poraz, mislim da je koban poraz u Makedoniji. Imamo gledalca na vezi, previše čekate. Izvolite. Gospodin Đorić, gost, izvolite. Dobro veče. Svako dobro. Ovde Bane iz Čačka se javlja, vaš redovni gledalac. Poštovanje, pozdrav Čačku, fudbalsko-košarkaškoj sredini. Izvolite. Yes. Jedino preko interneta što možemo da dođemo do vaše više, drugačije nikako. Kako? Pa preko Facebooka, pa preko nekih... Pa kako to mislite? Svi operateri kablovski, osim SBB-a, imaju Svet Plus. A svi operateri, zaključno sa SBB-om, imaju jedinicu na kojoj se emituje repriza sutra uveč u istom terminu. E, u Čačku ima Telemark gde se prikazuje KCN2, da ima neka muzika samo. To jedino ako je firma ćerka SBB-a... Pa ne znam, u Čačku ima i SBB i Telemark, znate, ali dobro, nema veze. Sve ste mi rekli, znate o čemu se radi. Napravljena je jedna igranka da se skloni najgledaniji program KCN-a Trojka, da bi se napravila ravnoteža i da bi se ubacile neke druge programske šeme. I napravljena je, to je jedna parapolitička akcija bila, ne bih hteo sada o tome, ali kažem, mi to pokrivamo i na jedinici sutradan, prema tome, za sada je zatišje pred buru vezano za tu priču o koju ste slučajno dotakli. Izvolite. Pokušavaju da vam udave emisiju otprilike. Znamo mi to sve. I znamo i aktera, i naredbodavce, i inspiratore. Verujte, znamo sve. Izvolite. E, ovako. Prvo sam teo da, naravno, da pozdravim i vaše gosta, pošto sam i ja zvezdaš, pa sam samo teo neku konstataciju i na kraju jedno pitanje za vaše gosta. Kao prvo, što je rekao da je ovaj Fudbalski savez uspešna firma u Srbiji. Znate, ne postoji ni jedan Fudbalski savez u Evropi da je neuspešan. Počeo od jake FIFA i UEFA, pa na dole nema neuspešnog Fudbalskog saveza. Druga stvar, po meni Karadžić je kriv nevezano za Zvezdu, nego samo da se uzme ovaj odnos kakav je bila naša reprezentacija sa Plasmanom pre njegovog dolaska i posle sad, na primjer. Kako ste rekli ovo drugo? Kako je bila plasirana reprezentacija Srbije pre njegovog dolaska i sad? Dobro. Onda druga stvar, onaj... Treća. Nikomu nije zamerio oko onog ugovora s Antićem. To je on potpisao. Nije potpisao ni Džajić, ni ja, ni vi, nego on potpisao s Antićem onaj basnoslovni ugovor, pa se posle teralo po sudu, je li tako? O tome imam svoje mišljenje, tako jeste, ali da vidimo i kako je Antićevo tu ponašanje. Da, ali ko je njemu odobrio pare? Nije mu Antić prislonio pištolj u čelo? Naravno. Naravno da ste u pravu. Evo šta ja mislim, a reći će mnogo upućeniji Đorić. Antić je dugo bio bez posla, a veliko je ime. To je na neki način bila i njemu zahvalnost i nagrada što se vratio u naš fudbal. A kad je došlo do kuršlusa, on se uhvatio kao pijan plota da naplati svaku paru tu. Pa jeste, ali... A to je isto poslužilo odijumu prema Karadžiću. To je isto poslužilo spin majstorima protiv Karadžića. Da.
Pa da li je problem veći u Karadžiću što je ispao naivan u životu i previše para poklonio Antiću, ili je problem u gramzivom Antiću što je na sve što je zaradio u životu hteo još para? Šta mislite ovako ako pričamo o moralu? Znate kako, izvinite, ali naivan Karadžić sa 70 godina, malo teže da se progutati. Ne, ali pazite, ja vam dam previše para. I onda sam ja kriv što sam vam dao. A ovaj što je uzeo, on je miljenik javnosti. Ne, pa ne, nego on je u nekoj euforiji dao, ali mora je malo da razmisli i on je iskusan čovjek, nije nevinašce neko, mislim. Hvala, jer su to ta pitanja, imamo još nešto? Ja samo još nešto vam kažem. Još jednu stvar sam teo, na primjer, priča se mnogo lepo o Bjekoviću, a tu je u istoj kombinaciji Zečević. Na kraju sva došli oni sveci, jako su imali i veza sa Zemunom i onih stvari. To se više ne pominje, samo se spominje kako su bili uspješni. I na kraju samo jedno pitanje za vašeg gosta, kako on misli da može ovaj predsjednik da bude uspješan kad je on stariji od njega? Mislim, ako ništa drugo, i zbog podmlađivanja treba da se promene. Hvala lepo. Pet pitanja. Pa ne, pa Karadžić je podneo ostavku. Znači, ta priča je završena, znači. Sigurno će fudbalska organizacija... A gde piše to oko godina? Predsjednik države ima... Koliko Toma Nikolić ima godina? Pa dobro, ne znam koliko Toma... Koliko Krkobabić ima godina? Znam da Blatter ima... Koliko Blatter ima? Blatter ima preko 80. Koliko Avelanž? Pa da, pa dobro, nećemo da pričamo godinama. Mislim, to nema nikakve veze. Koliko predsjednici raznih saveza po svetu? Glupo će pričati o tome. Što se tiče ugovora Antićevog, takav je ugovor bio. A išla je Srbija te godine na svjetsko prvenstvo sa Antićem. Nismo napravili rezultat. Znači, kad je bilo svjetsko prvenstvo? Na prošlom svjetskom prvenstvu bili smo. Je li tako? Tako je, slušao sam. Preskočili smo evropsko prvenstvo. Sad preskačemo, verovatno, svjetsko prvenstvo. Ali su među vremenu omladinci napravili ogroman uspeh. Preskočili smo svjetsko prvenstvo 66. i 70. u Velikoj Jugoslaviji. Jeste. Pa 78. Pa dobro, to je velika, to je Jugoslavija. Pa govorim da smo preskakali svjetska prvenstva. Inače, ugovor... Ja sam mislio da je ugovor napravljen pogrešno. Jeste, ali je Fudbalski savez svojim novcem platio. Nije uzeo od države ništa, nije uzeo ni kredit, nego je platio svojim novcem taj ugovor. Znači, nije tražio pomoć ni od države, ni od koga. Svoja greška, svoje plaćanje. Ne, meni je jasno, ali meni nije jasno kako je napravljena ta priča. Da je negativac onaj koji je preplatio Antića, a da je pozitivac onaj koji je tražio do posljednje pare. Jeste. Nemojte se vraćati na Antića. A pitanje o tome da su ispali u ovom razgovoru Bjeković i Zečević da su sveci, a zapravo su imali veze sa zemunskim klanom. Ne znam. Šta ja znam? To nikad nisam čuo da su Bjeković i Zečević, ovo to sad čuje, da su imali veze sa zemunskim klanom. Ja ne znam, ste vi to čuli nekad? Ma, slušao sam različite priče. Ja nisam čuo. Sa stanovišta neke ozbiljne priče nisam. Ne znam. Nenad Bjeković. Ja bih smeo da dam ruku da to nije istina. Ja se sećam jedne priče da je pokojni Dule Spasojević tražio da igraju neki igrači, pre svega Danko Lazović, pa Tumbaković ga je zamenio, pa je maltene kidnapovana ćerka Tumbina. To su bile neke priče jezive iz tog perioda, ali to sada... Ja to prvi počujem. To sada pitaj Boga šta je bilo. Ja pripučujem. A šta još beše bilo? Da, svaki savez posluje sa plusom. Prema tome ništa epohalno nije što... Pa nije, nije tačno. Evo sad ovako. Makedonski savez ima li sportski centar koji sad vredi najmanje 15 miliona evra. Dalje, Hrvatska nema sportski centar. Posle je napravila, juče je bilo otvaranje, Platini je bio jedan mali sportski centar u Zenici. A to je... Crna Gora ima jedan mali sportski centar, vrlo mali, vrlo mali. Dejan je napravio prema svojoj državi koliko ima. Znači, i ko ima okruženju? Imaju li Bugari? Imaju li Rumuni? Ko ima sportski centar kao što ima Srbija? Izvinite, nema niko. Nemojte, mislim, to je ovako kapu dole. Za to što je uradio Fudbalski savez i to je sigurno, ja kažem, tole je... Meni je samo žao što nije u Srbiji, što je u Vojvodini. E, to mi je žao, inače... Mislite, Vojvodina nije Srbija, nisam? Ma dobro, jeste Srbija, ali ne znam šta može sve u ovoj državi se desi u dogledno vreme.
za jedno tri godine kad se budemo našli ovdje u studiju na Novom Beogradu. Da. Dobroveče, gospodine da. Đoriću, u nezavisnoj Vojvodini. Da. Da vas ja dočekam. Jeste. Kako je krenulo? Nije mi jasno na izborima na Kosovu, koja je ono lista, iz koje države ona lista dolazi? Vama je jasno? Da. Tema Zoran Laković. Zoran Laković, vrlo zanimljiva ova sportska figura i ono s početka emisije gdje sam ja učestvovao uz nekoliko novinara u tom spinu, gdje ste vi ugovorili sastanak Karadžića sa vašim prijateljem dugogodišnjim Tomislavom Nikolićem. Pa dobro, to nije. Plus ona teza da ste mu vi zaposlili sina i tako. Nije tačno ništa od toga, nije tačno, nije tačno. S Tomom sam, nisam se čuo najmanje, pa mislim da ste jednom bili prisutni, a to je zadnji put kad sam se čuo sa Tomom. Tako. Ali vam se javlja šef države? Pa dobro, pre 5-6 mjeseci. Bez ikakvog problema. Ja Tomu obožavam. Ja ga obožavam. I deca su vaspitane, i taj mali koji je kod nas, Bane, jedan dečko talentovan. Talentovan je dečko, selektor. Vidjet ćemo šta će dalje da uradi. Meni je žao što se ne bavi više trenerskim poslom, nego je rano je postao selektor. Inače, on treba da radi u klubu. Treba da radi u klubu ako hoće da napravi karijeru. Tako da, šta ste još me pitali? Pitao sam vas za Lakovića. Za Lakovića. Sve kad ste rekli Toma Nikolić, teo sam vas pitan kakva mi je bila saradnja sa gospodinom Đilasom, pošto je on čovjek involviran u sport. Vidim da ga vređaju u Crvenoj zvezdi. Znam kad im je obnovio halu koja je izgorela. Znam da je pozemljivo sportskom društvu Crvena zvezda po 20 miliona dinara kad god je gorelo i trebalo. Znam da je mnogo kao navijač zvezde pomagao zvezdu. Isto ko što sada gospodin Vučić pomaže, znam da je Đilas mnogo pomagao Crvenu zvezdu, pa mi je malo sve ovo čudno. I malo mi je čudno kako će to da odgovara Đilas, a neće odgovara Saša Antić. To je ovako najzanimljivije. Ne znam, gospodina Đilasa ne poznaje. Eto, ove znam manje više, nego Zoran Laković. Da. Znate, mnogi su mi zamerili ovi neki tako koji nisu uspeli da naprave ništa u karijeri, što ja hvalim. On je gigant. Je dečko gigant. Prvo je ekstra pošten. Drugo, sebe je izgradio, bre. On je sebe izgradio. On je od najpoznatiji sad generalni sekretar u ovom delu Evrope. Bez konkurencije. On uvek ima otvoreno kao UEFA. Uvek ima otvoreno mesto kao UEFA. On ujutru može da dobije radno mjesto u Evropi. Zamjerujem mu što je podržavao Karadžića. Pa šta će? Šta treba je da bude protiv? Pa to su ljudi koji imaju vrednosti. Da podržavaš, normalno da podržavaš svoga predsjednika. Normalno. Dok radiš zajedno sa njim. Ali oni sad mu traže mana je što je podržavao, što je saradnik Tomislava Karadžića. Ja mislim da je pucanj na Karadžića u stvari pucanj u Lakovića, jer on je smetnja. Ako se Karadžić i povuče na isteku mandata, logično je da i u prvi plan iskače Laković. A da bi oni uzeli savez, Laković je velika prepreka. Mislim da ima toga tu u toj priči. Ne znam, vi bolje znate od mene, vi spadate u najobaveštenije ljude saveza. Tu ste ceo život. On neće. Dečko neće. Ono će se bavi ovim poslom koji radi. Mislim da... Ali ja sam rekao. Teško će on ostati tu da radi ako oni preuzmu savez. Ko će da preuzme savez? Opozicija, predvođena iz Crvene zvezde, najveće kluba, navijači koji odlažu početka utakmica. Ma ne, ozbiljno. Pogledajte transparente. I kakav je odnos bio sad odloženim utakmicom? Ajde vidimo. U ozbiljnom narodu na tribinu. Ne, kako je bilo? Kako je bilo? Ajde, opet je većina na ovoj drugoj strani. Nisu uspjeli nikako da pređu da bude 9 klubova koji su protiv. A jeste vidjeli kako počinju zvezdine utakmice? Jedna tribina viče tole, a druga uzvraća lopove. Tole, tako teče prvih 15 minuta utakmice, a onda se navija za zvezdu. Ma nisam dugo ja gledao Crvenu zvezdu uživo. Nisam odavno gledam na televiziji. Ma dobro, mislim, nemojte. To mislite te vođe navijača? Ma ne, želim da pričam. Na toj tribini je prosek 16-17 godina. Ja neću da pričam, oni su vrednost Crvene zvezde. Da, ali... Taki kakvi su. Ali to skandiraju? Pa dobro, skandiraju. Žao mi je što oni nemaju svoj lični stav. A ko im ga pravi? Pa ne znam ko im pravi. Kad su vrednost, kako nemaju? Pa otiće Tole.
Otiće Tole. Dobro. Otiće Tole, a šta onda? A šta onda? Biće zadovoljni onima koji budu došli. A dobro. A onda će da skandiraju za dve godine u izdaji Kosova. A da, pa da bome. Bolje to i sada skandiraju. Da krenu odmah. Pa da. Imamo gledalca na vezi, dobro reči, izvolite. Alo? E, izvolite. Izvolite. Alo, dobroveče. Da, svako veče, izvolite. Dobroveče, poštovanje, napred. Dobroveče. Rekao smo već, izvolite. E, Dejane, jel se čujemo? Savršeno. Savršeno, kao da ste u studiju. Pozdravljam iz Smedereva, Vujica. Ja već 50 meseci pokušavam da te dobijem. Jel se čujemo i dalje? Čujemo se? Samo napred, Vujica iz Smedereva. Jeste, pozdravljam. Znači ovo, jednu malu zamerku moram ti dam. Kažite. Mnogo se dugo drži ova veza, da ovo, mnogo ljudi koji žele iz Srbije da se čuju i da vas podrže. Vjerujem. Ako je u pitanju ovaj neki novac, što mislim da nije prioritet, nemojte to raditi, odnosno ubrzajte ih, jer će dobiti se opet na većem broju ogledala. Verujte. E sad ovako. Verujte da to nema veze sa životom, nikakav novac. Ja sam samo rekao, ako je to u pitanju... Mora gost da kaže sve što ima. Nemoguće je praviti emisiju gde glavno u reč vode gledalci, a želim da vas sve ispoštujem, da imate mogućnost. U redu je, ja sam samo rekao ako je kakav to... Kakav crni novac, ako mislite ne sumljam, da... Ne sumnjam ni malo u tvoje namere, zato sam ti rekao. Izvolite. Da ti pozdravi tebi i Bato Đori. Ne znamo, dakle, da počnem, ali ću da se zadržim malo na ovu varijantu, da se vrati malo. Mislim da Karadžić kao predsjednik ima odgovornosti u vezi Antića i to velike. Znači, prvo taj ugovor je, pretpostavljam, bio verovatno sa velikim novcem. Morao je da napravi i neke uslove. Pa se to rangira. Kaže se, za kvalifikacije na prvenstvo je toliko. Pa se onda prvi prolaz kruga, toliko. To se u Fudbalskom savezu ne. Zbog struke iz koje dolazim. Samo sam u dva primjera slučajno pogledao neke ugovore. I onda ću se vratiti malo na jedan u Zvezdi gdje sam ranije čuo. Znači, oni prave ugovor sa trenerom, sa igračima, recimo na dve godine i po prekid, zbog neuspeha, posle šest meseci, fudbalski klub ostaje dužan, mora da plati ugovor, ovaj, po ugovoru koliko je ugovorio, a nigde nemate ograničenje ili uslov da, ukoliko ne bude uspešan u tri kola, pet kola ili ne znam, sezone, to nema, znači, apsolutno. I da li gospodin Đorić iz Fudbalskog saveza zna da se tako radi? Ostanite na vezi, prvo da čujemo Đorića, zaboravit ćemo šta ste sve... A ne, upravo ste. U ugovoru je trebalo navesti. Greška je što ugovor nije bio vezan sa rezultatima. Dobro, mi smo ispali u prvome krugu, znači u Africi. Tako je. Ispali smo u prvome krugu. I Antić bi sigurno ostao selektor da nije se desilo, da nije bilo isključenje, da nije prijavljen od strane sudije Španca da mu je psovao majku. I onda je kažnjen dve utakmice i onda Tole je tad, odnosno Fudbalski savez je tad nije mogao da vodi pomoćnik. A tako možda ste trebali da ga ispuštujete da bude na klub? Ako prođeš kvalifikacije jedna naknada, ako prođeš drugi krug, druga naknada. A jeste, pa tačno. A da li je tačno ovo? On imao fiksni ugovor. A da li je tačno ovo? Da u klubovima imate ugovore sa ovim trenerima i sa direktorima, recimo na dve godine, na pet. On ode posle godinu dana ili posle pola godina zbog slabih rezultata ili ode na bolje, klub je dužan da mu prodaje. Ja, po meni su to štetni ugovori koji nemaju nikakvog uslova. Hvala vam najlepše. Ali sam video da takvi ugovori... Hvala vam najlepše. Moram da kažem jednu digresiju. Nigde nema garancija za rezultat. Neće trener da vam potpiše takav ugovor gde vi kažete, znaš šta, ako ne bude tog i tog rezultata, dođeš malte ne ti nama. Pa evo, i svi su treneri sad dobili. Svi su treneri dobili na sudu. Drugo, relativan je rezultat. Šta je rezultat u našem klubskom fudbalu? Što da pobedi Real Madrid ima ugovor. Ovde se traži od reprezentacije da ide dalje na svetskom prvenstvu, makar u četvrtfinale. A ono što mislim da... Evo, izvolite, prokomentarišite. Mislim da ste možda mogli da sačekate Antića te dve utakmice. Nije kažnjen 22. Ma nije, ali to su već počele kvalifikacije za evropsko prvenstvo i došlo je do konflikta između
Karadžića i Antića. I onda, normalno, loš bio rezultat. Onda je već počelo, provaljena je cena njegovog ugovora. Stvorilo se javno mnjenje protiv Antića i onda je to... Sad će vam neko reći da je to javno mnjenje protiv Karadžića, na istu... Pa dobro, bilo je dosta podeljeno. Podeljeno je bilo. Podeljeno je. Nije se narodu svidelo kada neko uzme 2 miliona, je li tako, za jedan ugovor. Nije. To je veliki novac za Srbiju. Veliki je novac. 2 miliona za ugovor za... Pa što ste mu dali? Pa dobro, tačno, što smo mu dali. Šta ste očekivali od njega? Da uđe u finale protiv Urugvaja ili šta? Pa dobro. Negde se preračunali ljudi, tako je ispalo i tako da. A što kažete, gospodine Đoriću, na ovu priču? Ja sam s jednim veoma ozbiljnim čovjekom pričao neke stvari. Vi ga jako dobro isto poznate kao i ja. Da Tole mora da bude svestan da je državni čovjek. A to znači, ako je državni čovjek, ne znači da se država iživljava nad njim i da dopušta huliganima da ga pljuju i spin majstorima da ga urnišu. S druge strane, preti opasnost da spin majstori preuzmu demokratsko društvo. Da ljudi koji su izloženi na jakim pozicijama zavise od spinovaca i senke, kao što je Goran Vesić, na primjer, da oni u stvari kreiraju nama javno mnjenje i uopšte život u zemlji i kadrovisanje. Na primjer, ako im se ne dopadneš da u svim tabloidima objave da te 70% ljudi mrzi. Ili ako im se dopadneš, a radiš za njih, da te 70% ljudi voli. Imaćemo problem ako državni ljudi, istureni ljudi, javni ljudi, budu u rukama spinovaca i senke. I drugo pitanje, a ko će da sudi ti spin majstorima? Ko procenjuje šta oni i kako to rade i kreiraju? Pa slažem se. Živimo u nekom ludom vremenu. Samo naslovi. Kažeš novine izutra i vidiš te naslove. I odmah se vidi kad je namešteno. Kad pođu da pljuju čoveka, kad dobiju zadatak ljudi da pljuju čoveka, a znamo da to nije istina. Slažem se. To rade ljudi koji imaju... Ne znam, da li plaćaju oni to što se piše, kažete mi? Ovima što pišu, da li je plaćeno? Da li ovi što im naređuju plaćaju? Nego ovi što pišu. Ovi što pišu primaju platu. Ovi što su urednici misle da zgrnu milione i da promene gospodare, kao što je uvek bilo. Pričamo urednicima, glavnima. Novinari rade za platicu, a spin majstor misli da je jak sa državnim vrhom. To otprilike tako ide. Dobro, onda... Ja kažem, onda mi ne živimo u uređenoj državi. Evo, čitam sad ovo sukob, evo, što kažete, ja pratim sve. Znam da pratite, znam ja vas dobro. Gledam sad, gledam sukob, ovo između Đilasa i Vučića. To je strašan sukob. Nije šala. To je strašan sukob. To je strašan sukob, to je prosto čovjek da se naježi. Koje su to sve reči izgovorene. I vidiš sad tamo neki fićfirići izlaze pa daju podršku. Razumete me? Sve sam razumeo. Izlaze neki omladinci. Sve se mi razumemo, gospodine Đoriću. Koji pričaju, pričaju. Vidio sam. Ne znam. Ne znam čemu sve to vodi. Omladinci i ravnogorci. Da. Pa se onda spominje finoćar. Pa se zaboravlja ko je šta izjavljivo za 20 godina. Pa kakve su bile demonstracije, pa majice, pa pogibija na demonstracijama. Ipak smo mi mnogo čistiji u fudbalu. Izgleda. Dugo sam vas kritikovao, ali neću majke ništa. Mnogo smo mi čistiji nego vi ljudi iz politike. Mnogo smo čistiji. Ne može to da se poredi uopšte. Nema takih vrsta uvreda, je li tako? Nema takih... Samo da vam kažem, ovo što ste rekli na početku, Vlozino. Đilas je vrlo jaka ličnost i vrlo je opredeljen prema svojim prijateljima
i kada reč stoji za nje. Vučić je sve to isto za svoje prijatelje i isto kad... Ja nisam reper zato što ja neke druge stvari znam i vidim, ali mislim da će biti jako zanimljivo. Pa ne, da vam kažem, ja neću da ulazim u to polje, ali ovako sa strane, stariji sam. Đilas ne stoji za napada na Karadžića. Jeste, ali Đilas nije lider. Mislite? Nije lider. Nek izvine čovjeka, ne znam, nisam se ni pozdravio. Na osnovu čega ste to zaključili? Pa nije, nije, nema. Ne, ja opet mislim da ovaj Tadić bio lider. Bio lider. Ali nema ga više. Ma dobro, polako. Možda oživi. Sad si gore, sad si dole. Gore, dole. Onda koga pobedi? Vaše prijatelje, Tomo Nikolić? Ma ne, ne. On je lider. A ovaj nije lider. Evo, možeš ti imaš milione, ali nisi lider. A rezultati gradskih izbora su drugačije godine? Ma nisi rođen da budeš lider. Ma dobro. To je sve demokratska stranka tog trenutka je pobedila. Nije Đilas pobedio. Evo, ajte. Mislite da nije Đilas pobedio Vučića u tom trenutku? Pa nije ga pobedio. Nije ga pobedio. Pa evo sad, posle godinu dana... A bolji je rezultat bio na republičkom nivou SNS-a nego na gradskom nivou. Kako to tumačite? Neću tumačim. Neću da ulazim u politiku. Ja gledam čoveka i kažem, Đilas nije lider. Nije lider. Nije rođen da bude... Jeste, on je verovatno sposoban. A je li Vučić lider? Pa dobro... Liči na lidera. A Toma Nikolić? Toma je svetski dasa. Srbija je dobila pravog predsjednika. A Tole Karadžić? Dobro. A Tole lider? Nego šta je nego lider? Nije lider, nego liderčina. A Slaviša Kokeza? Hajde. A Nebojša Čović? Ulazim u sivu zonu. To su lideri. A njihov Dragan Džajić? Džaja je. Vaš kum. Džaja je. A Bane Ružić, je li Bane Ružić lider ili je ministar pod istragom? Je li nas vodi Bane u Evropu ili je istraga? Bane je divan čovjek, divan momak i izuzetno pošten. Izuzetno pošten. Mogu da tvrdim za njega. Vi ne verujete na osnovnoj strani Informera? Ne verujem. Ne verujem. Poznajem čoveka lično. Poznajem čoveka. Onoga koga ja poznajem mogu da kažem. Tako da... Živimo u burnoj političkoj ovako. Ko hoće da vam privatizuje klub, vašu Crvenu zvezdu? Pa ne znam, ja nemam kontakt. Mada ste vi zanimljivo pojava. Ne može... Ja sam rekao, evo, zapamti, 10 godina sljedećih niko neće privatizovati nijedan klub. Nijedan klub. Vas su stalno sumnjičili da navijate za Partizan, a da ste legenda Zvezde, što je jedinstven slučaj u istoriji fudbala. Ja lično u to ne verujem. Dobro, ja sam kao dečko bio navijač Partizana. A to je dečačka, to vam je pripisana, ta mana. Niko to nije. Pa Miljan kad me dovodi u Zvezdu, on rekao je. Ali meni je drago što sam igrao u Crvenoj zvezdi i na kraju sam jedan deo istorije Crvene zvezde. I da sam bilo koji klub otišao, ne bi ništa uradio u karijeri. Žao mi je što je Crvena zvezda... Pa ni u vaš dečački Partizan? Molim? Pa ni u dečački Partizan? Pa dobro, dečački, pa znate koliko je igrača igralo za jedan klub, za Zvezdu, ne bi ali za Partizan ili obrnuto. A vama su nekako to najviše prišivali? Nisu meni prišivali, nisu. A šta ste, pitao sam vas oko privatizacije Zvezde, ali znate nešto o tome? Pa rekao sam. Da li mislite da postoji neki centar koji to hoće privatizuje za sebe ili je to abstrakcija? Ma jak ne. Otkud ovi naslovi? Pa nisam ni čitao takve naslove. Nisam čitao. Zvezdu je nemoguće privatizovati. To ponavljate? Ma ponavljam i neće nikad niko privatizovati. Evo vidjet ćete. Boga mi, bit će pokušaj. Ma dobro, ne. To je izgovorio sam da je izgovorio gospodin Vučić. On je to izgovorio. Pa i Dačić. Mislim da nema i tu vrstu iskustva.
Za ovo nemaju tu vrstu iskustva. Mnogo je to veliki zalog. Lideri bez iskustva, malo prikažete. Dobro, nemaju iskustva za to. Za to, aha. Izvinite, molim vas, oni nemaju iskustva. Pa nije to mala stavka. Ma ne, ne. Ja vam kažem da je nemoguće privatizovati. Nemoguće. U uslovima bar 10 godina ne može se privatizovati. I ako se privatizuje, bit će to veštački. Vrlo veštački. Do tada će da se promeni još vlast. I da neće. Pa dobro, bome, ko zna šta će sve da bude u ovoj državi. Ko zna šta će sve da bude. Imamo gledalca na vezi. Izvolite, postavite pitanje gospodinu Đoriću. Izvinite na čekanju. Napred. Dobro veče, ovde Nenad sa Voždovca. Pre svega pozdrav vama, gospodine Anđose. Hvala najlepše. Izvolite. Iskreno nisam nikad gledao gospodina Đorića uživo i razočaran sam potpuno. Razočarani? Da, apsolutno. Jer ne slažem se apsolutno ni sa čim što je on izgovorio, počeo od svojih idola, Nikolića, Ružića, Đajića i tako dalje. I ne slažem se naravno ni sa vama, jer mislim da ova hajka oko ljudi koji se protive Karadžiću, naravno nisam za njih, nisam ni za Kokezuru, kad ga vidim nije mi dobro, ali svakako... A inače on je tu slučajno došao, pao, spustio se iz padobrana u radnu grupu. Pa da, ali to je onda i krivica gospodina Vučića. On je doveo ljude koji vode trenutno Crvenu zvezdu, a njega uvek branite na neki način. Dakle, treba krenuti od ljudi koji su... Pa ja branim svoje drugove i Dragana Đilasa i Aleksandra Vučića ili i Aleksandra Vučića i Dragana Đilasa. Branim prijatelje... Branim Milovana Đorića, branim Zorana Lakovića. Pa znam, ali onda se to sve svodi na... Branim mog prijatelja Zorana Bašanovića. Znam, ali onda se to sve svodi na... Srđana Milovanović, kažete. To se sve svodi onda na lične odnose i to onda gubi širu sliku. Pa da vam kažem, to ste u pravu, lični odnosi kreiraju mnogo toga u životima. Pa nažalost, zato sam za privatizaciju klubova svakako i ovo što kaže gospodin Đorić da neće biti privatizacije. Samo bez arapa, ako može, molim vas. Kako, izvinite? Ako može privatizacija transparentna, bez arapa. Pa dobro, ali i ovo što se trenutno dešava, jedini krivac je Fudbalski savez Srbije. A koji deo priče? Koji deo krivice? Izvolite. Pa gledajte, u svakom drugom sportu, barem kad su ekipni sportovi u pitanju, mi smo imali nekih uspeha tokom poslednjih, ajde da uzmem 30 godina. Kada je fudbal u pitanju, mi nikad ništa nismo uradili i niko da ne kaže da je krivac možda fudbalski savez koji se nikad nije pročistio. To ide bukvalno s jednog čoveka na drugog, 10 godina, 20, koliko je trebalo Miljanić, Sara Karadžić. A u kom smislu nismo ništa uradili u reprezentativu? Pa gledajte, barem trenerski neki kadar nismo stvorili, eto. Recimo, pa i to je velika greška. Evo, budite na vezi da čujemo od trenera. Ako je iko bio trener, to je Đorđe. Ne, da vas pitam, a šta je košarka uradila? Mi smo bili pre tri godine na svetskom prvenstvu. Govorimo poslednjih 30 godina. Pa ne, pa koliko, pogledajte koliko, pa vi pričate o staroj Jugoslaviji. Pa naravno, imali smo igrače koji su bili svetska klasa, nikad ništa nismo uradili u fudbalu. Pa dobro, nemojte, nije baš tako. Pa nije dobro. Crvena zvezda je bila evropski prvak. Kada? Pa bila, koje, 81. koje? 91. Pa Partizan finale. Pa Partizan finale, nije uradio. Pa zvezda polufinala, vaša generacija, 2-3 puta. Pa Dinamo Zagreb, osvajač kupa Sanskih gradova, a nije mogao do titule u onoj Jugoslaviji. Drugo, fudbalska konkurencija nije isto što i košarkaška. Pa verovatno je veliki upliv kriminala iz čega već ja u to ne ulazim, ali svakako... Pogledajte 15 najvećih italijanskih klubova. Juventus, Inter, Milan, Roma, Lazio, Fiorentina, Parma, Bologna, Genova, Sampdoria. Pogledajte 15 najvećih klubova engleske. I pogledajte koliko sad naših igrača iz Srbije igra u velikim klubovima evropskim. Fudbal je fudbal. Pogledajte koliko je to igrača. U najvećim evropskim klubima igraju naši igrači. Pa zašto je onda izostao rezultat reprezentacije? Pa dobro, napravljena je i smena generacija. Nemojte, molim vas, mala smo mi, ja sam pričao malo pre ako ste slušali, mi smo mala zemlja. Mala smo zemlja. Evo Mađari, imaju svoj... Gde su Mađari? Kad su Rumuni? Gde su? Nažalost, tako je. Austrija. Eno ga centarfor u Šalkeu, Adam Salaj. Eno ga Zoltan Gera u engleskom fudbalu, eno ga Tamaš Hajnal, eno ga Sabolč Hušti u Zenitu, evo vam Mađari, evo vam Roland Juhas, onaj štoper Anderlecht, evo golman Gulači u Liverpoolu, možemo da navedemo tri mađarska tima i ne mogu se vratiti. Ma ne, možda. Pogledajte.
Ali pogledajte Turke. Ali gde su naši treneri? To je bio posao gospodina Đorića između ostalog. Hvala vam na uključenju da čujemo gde su treneri. Pozdrav vama i učestvujte uvek. Pa dobro, mislim da ima jedna grupa mladih trenera. Evo, ja bih prvo istakao Stanojevića. Žao mi je što je on otišao iz Partizana. On je stvarno kapacitet. I on, evo sad, žao mi je što je otišao u Kinu. On je za velike domete. Pa evo Đukić. Jeste gledali utakmicu sad protiv Barcelone. Povratak sa 0-3 na 2. Žao mi je što je Đuka isto otišao iz srpskog fudbala. Tako kao što je otišao. Imamo još dosta trenera, pa imamo dosta mladih trenera koji će... A na Zvezdinoj klupi Slaviša Stojanović? Pa dobro, to je odluka Crvene zvezde, neću da o tome pričam. I neka ide. Ja sam uvek bio protiv stranaca, ali možda je momenat da dođe neki stranac u srpski fudbal. Dobro, on je srpski stranac. Pa dobro, pa jeste. Ovaj dečko je Srbin. Mislim da će izaći još trenera. Nije. Kažem... A ta priča da u toj fudbalskoj školi, odnosno prvo, kako se to zove, trenerski savjet, da to ne funkcioniše u fudbalskom savezu... Ne znam, nisam u toku. Nisam u toku. A trenerska škola... Nisam stigao da vas pitam za Duleta Savića. Kako sad... Kako su sad odnosi, ako nije problem? Omrtvio sve najljepše. A ostaje na radu trenerskog? Pa nema pojma. Ni šta radi, ni gde radi, niti me interesuje šta radi. Dovoljno sam rekao. Jel se zna možda kakav je njegov stav oko ovih pisanja? Ma ne. Pošto on član upravnog odbora Zvezde, a zaposlen u Savezu? Ne znam, o njegovim stavima isto. Ne znam. Nisam u toku njegovih stava. Jel to komentariše neko u Savezu? Nisam čuo. Nebitan je on u Fudbalskom savezu. Mislim da je vrlo nebitan. Pa dobro, ipak direktor trenerske škole, kako nebitan. Pa da. Dovoljno sam rekao. A što ovi iskusni treneri su nekako u zapećku, nije im dato da rade u fudbalu, da rade, govorimo o velikim imenima fudbalskim, o velikim trenerima i o velikim bivšim igračima trenerima. Naprimer, Živadinović godinama ne radi. Karasi godinama ne radi. Ciga Đorđević. Mogu da navedem još? Pa možda smo negde i poranili malo sa mladim trenerima. Možda smo i poranili u nekim slučajima. Živadinović je dosta bio u inostranstvu. Kad jednom ode trener u inostranstvo, posle teže ovaj se dobija posao. Bilo gde. A naravno u Srbiji. Ciga davno. A Karasi? Pa Karasi i on je išao nekoliko puta u Kuvajt. To ispada da je minus ako poznati treneri odu napolje pa se vrate. To ispada da je minus. Teže posle se. Oni mogu da vode samo po rejtingu Zvezdu, Partizan, Vojvodinu i OFK Beograd. Jeste, kažem, možda smo malo i žurili sa ovim mladim trenerima. I tu... Ne razumijem taj kriterij, odu... Mogu da kažem da sam ja možda krivac, ili sam ja gurao grupu mladih trenera da dobija što brže posao. I negde smo i pogrešili, verovatno. Samo stari trener može da ohladi glavu igraču na poluvreme. To je fudbal, igra psihologije. I možda za mesto selektora trebali su da dolaze, ne samo kažem, A tima, nego mlađih selekcija trebali smo stavljamo. Mislim da smo sad došli svi u fudbalskoj organizaciji do tog saznanja. Kojeg? Da treba davati starim trenerima selekcije. Starim trenerima. Ja znam priče da kad vi postrojite igrači i kad pitate dete mali odakle si došao, znači oni stoje mirno kao u vojsci. Dečko, ja tebe znam ili te ne znam. Ja znam te razne anegdote. Znači, da se muva ne čuje na tom sastanku kad vi dajete instrukcije. Kad je jedan centar for poznati, Darko Kovačić, probao da bude zanimljiv, momentalno ste ga odstranili iz sale. To ne mogu da rade mladi treneri. Slažem se. Slažem se. Ima i starijih trenera koji to ne može da kažu. Isto. Zavisi od karaktera čoveka. Pa vi podržite ljude sa karakterom koji to mogu. Stane Karas i tvrdim da može da kaže. Živa, za živu isto tvrdim. Ako podvikne u slačionici da je bežanija. Jeste, jedan i drugi imaju
jedan i drugi. Mislim da su čestiti prvo ljudi, drugo, mislim da imaju iskustvo da vode i bolje klubove. Za kraj, krucijalno, ključno pitanje. Šta očekujete da će se dešavati u narednom periodu? Ko će rukovoditi Savezom? Kako će izgledati izbori? Da li će biti novih lica u Savezu i da li će neko od ovih iskusnih ljudi, trenera fudbalskih asova, biti priključen radu Saveza da bi se Savez zaštitio od upada ljudi bez biografija i pseudopolitičkih biografija? Prevrtljivaca sa pseudopolitičkim biografijama. Nema političkog mešanja. I nema te vrste pretnje. I mora da se stane, to sam rekao na početku, da ti nemaš sa imenima naših političara kad idu da sad po Srbiji da traže potpise, da kaže poslao me Jaca ili me poslao... A tu se intimiziraju sa njim, poslao ga Aca. Pa ne, pa kažem... Podpredsjednik vlade je za njih Aca. To mora da stane juče,